Imaju podcast, ali nijedan nije sa Đusom. Ćolos podcast. Da, brate, sa Đusom. Dragi gledalci, ovo je pakleno vreme paklenih vozača, paklenih udarača, fajtera i svih, brate, vrelih glava u gradu, u državi. Znači, ludo vreme totalno. Svedoci smo svih ishoda mečeva na UFC događaju prvom u Srbiji koji je izazvao ogromnu pažnju što od američkih medija celog sveta, da kažem, i naših ljudi, rasprodate karte za 15 minuta, kako kaže predsjednik UFC-a, naši pričaju 22 minuta. Ko će poverovati sada šta je bilo brže, ali uglavnom sve je rasprodato. Videli ste do zadnjeg mesta popunjeno, sve atmosfera vrela i s obzirom da su borci kud koji, mili moji, nakon mečeva neki su slavili, neki su izašli poraženi. Nažalost, bit će drugi put za ispravku. Što se kaže, to je sve sport, nema tuge. Sa nama je večeras gost koji je iznad cele situacije uključen u razne radnje, skandale, ali i u tehniku mnogih boraca, dugogodišnji trener mnogih šampiona, Ivan Đorđević. Icko, brate mili, kako si, da li si dobar, da li si veseo, nasmejan? Vas da bilo i biće. Nećemo da menjamo. I kad je kritikale, brate, ti si uvek Krije se, da, mnogo od toga se krije iza tog osmeha. Pa to, da li je, kako sabiješ bijes, ironiju, Kako ti kažem, imam dovoljno godina pa sam naučio kako da se sa tim nosim. Dok ne naiđe žuta minuta pa izađem i osvanem na svim medijima. Da ne pričamo, kako ne treba, da. Da ne pričamo sada, pričali smo i pre emisije. Naravno. Faktički si odrasto, brate, sa mnogo vrućim glavama, brate, kako se kaže, svi su onako specifični. Bilo to neko drugo vreme. Ne ponovilo se. A i neće se valjda ponoviti kako stvari stoje. Nadam se samo da ga neće oživjeti ova deca misleći da ima nečeg dobrog u takvom ponašanju koje je nama negde manje više bilo normalno tih 90. godina. Kako si ovo rekao, brate, kao da je sve do jaja u Srbiji. Pa vidi. Znaš kao? Samo da ne oživimo to vreme. A kažem ti, nadam se da nećemo. Pa dobro, zelena malicija nije baš u prodaji popularna, tako da... Brut, zelena malicija, da. I Versace onaj plavi. Da se vidi taj Eros. Pa tako, da, ne mogu više ni da se setim, da. Da, blue jeans, da. A u denim, brate. Denim, Jo, brate moj, ajde da možemo posle malo da pričamo i o tom vremenu, brate, kako si ti to doživljavao, ali reci mi kako si doživeo UFC prvi u Srbiji. Pa vidi, ti znaš da sam ja praktično samih početaka, 20 godina sam otprilike sa tim ljudima koji treniraju MMA na tim nekim početcima. Jedino nisam ispratio tu neku prvu generaciju, onaj tasmanijski đavo, onda Pele i tu generaciju nisam ispratio. Pozdrav za njih, to su, brate, old school glave. Znači... Da, to je ta prva generacija koja je, ajde da kažem, udarila temelj MMA sportu, koji je negde nekako godinama nakon toga trebalo objasniti da to nije neka kriminalna zona ili nešto tome slično, nego su ti ljudi bili vrlo specifični i bili su ti ljudi koji su zapravo jedini imali muda u to vreme da se okrenu tom sportu, zato što je on sam po sebi bio negde nekako neka obskurna disciplina, ta borilačka. Međutim, kažem ti, 20 godina mi čekamo da taj UFC dođe ovde kod nas u Srbiju. Mnogo toga se u tih 20 godina i dešavalo i menjalo i ispratili smo i mnoge generacije. Malo je veliki problem što ovde kod nas u tom MMA sportu generacije se jako brzo menja. Ja ti kažem, ovde na 2 godine se to izmeni. Težak je sport, zahtevan je, mnogo ljudi nađe tu neku
zonu komfora i pobegne, shvati da je tamo negde nešto mnogo lakše. Kažem ti, danas kada je, bukvalno smo dosanjali taj san da je UFC došao u Beograd i ono što ljudi ne znaju, šta, UFC kad se dešava, pošto ljudi toga uopšte nisu svesni. Znači, UFC je najveća svetska platforma sporta koji ti je skoro u rangu sa fudbalom. Znači, prema svim statistikama, on ti se nalazi malo iza fudbala, a čak i preskoči košarku. Hoće da uđe, brate, i u olimpijske... Pa vrlo sportove. verovatno, vrlo verovatno. E sad, znači, UFC ti je najjača platforma. Oni organizuju samo jedan event u tom trenutku u svetu, što znači da su oči celog sveta uprte baš u taj event. Ta noć je bila noć koju je ceo svet ispratio, znači prati se globalno, sigurno nekoliko milijardi ljudi prati taj sport i sad on je praktično došao do svake kuće, došao je do običnih ljudi, više to niko ne mora ni da objašnjava da je to sportska disciplina i o čemu se tu zapravo radi. Ono što je meni jako važno da kažem, u ovom trenutku kada se to dogodilo posle 20 godina, kad smo jedva čekali, počinje da mi ekstremno smeta to što počinjemo bacamo svetlo na neke marginalne stvari koje su se dešavale okolo, ko je izašao s koju pesmu, ko je razvuko, koji je transparent, koji je političar sedeo tu, koji je sedeo tamo, da li je Baka Prase toliko bitan za promociju tog eventa ili je neko drugi to trebalo da promoviše i tako dalje i tako dalje. Znači, ljudi moraju da shvate jednu stvar. Znači, nama nisu Marsovci doneli taj UFC, donela ga je ova država, donela ga je ova vlast, donela ga je Ministarstvo sporta, donela ga je MMA savez i ljudi koji su trenutno zaduženi za sve ono što se dešava u srpskom sportu. I ja kažem, makar to veče smo svi negde nekako bili jedinstveni, okupljeni oko jedne iste ideje, oko istih ljudi, navijali za iste ljude. Jako je lepo videti tu sliku da se barem jedne noći ne delimo. Međutim, kako već to biva, koliko sutra smo krenuli da se delimo oko nekih marginalnih stvari. Kogod je učestvovao u tome, svi znamo ko je učestvovao, nije učestvovao, kažem ti, nisam učestvovao i ja, ti, jednostavno učestvovala je država i hvala im na tome što su to doneli, jedne, makar nas na jedan dan ujedinili, kogod, šta god daje. Što ja govorim, to što nije, te noći nije ni bitno ko za koga glasa, ko je na kojoj strani, da li ćeš ti mene da gađaš indeksom, ja tebe sendvičom i tako dalje. Mislim, već više mi je muka od svih tih stvari koje se dešavaju, a mislim da je i svima preko glave. Te noći smo svi bili, Pa dobro, da te pitam sad, jedni, kad već, to je to, da, brate. kad spominješ to, možda, brate, jedna strana, mislim, možda sigurno i misli i doživlja to tako da su mnogi i upravo i borci i treneri i svi koji su danas na nekim pozicijama u MMA sportu i kulturi kod nas doveli to veče, znači da možda, brate, nije ova druga strana, opet neki su isprovocirani zbog nekih, što ti kažeš, transparenata i tako dalje, znači opet nastane neka frka, brate, zbog takvih nekih poteza, ono, znaš, da svi dođu, ono, sede, da gledaju događaj, brate, i da prate, navijaju i to, verovatno ne bi bilo, brate, sve to, toga, ono. ja to sve stavljam po strani, jer je problem u tome što sam ja godinama u tome. Mi smo obijali pragove mnogih ministarstava, mnogih političkih figura, da nekome objasnimo da ima smisla u to ulagati. Danas je neko rekao, to je nacionalni interes. Prepoznao je, doneo je. Činjenica je da Ja neću da pričam, ti razumeš? događaji globalni ne mogu da se dese bez Ne mogu da se dese, tako dozvola je. I ti mora shvatiš jednu stvar. Tebi UFC, kad ode u Saudijsku Arabiju, tu ti sedi prestolonaslednik, kralj, sede ti najveći biznismeni, najveći politički figure, tako dalje. Kad odeš u Ameriku, sedi ti predsjednik Amerike sa celom svojom porodicom, proslavio je tamo rođendan. Kad odeš u Rusiju, takođe sede najveće političke figure, krupni kapital, biznis, i se oko toga vrti mnogo novca, mnogo svega i to jednostavno bez toga ne ide. Da li se mi negde slažemo oko politike, oko društvene situacije, to ostavimo po strani, jer ja prosto ne mogu da ti objasnim koliko sam ja zapravo srećan zbog toga što je taj UFC kavez bio u Beogradu. I meni je samo to bitno. Ja nemam, razumeš, nemam ni snage, ni argumente više da ljudima objašnjam da prestanite da se bavite tim, ajmo malo pričamo o tome šta se dešavalo u tom kavezu, jer neko je morao da klimne glavom, neko je to morao da prepozna i da kaže da, dajte da se to odigra
u Beogradu. Sad kada se to dogodilo, pa šta ti misliš, evo sad ti ja kažem najbanalniju stvar, dođe ti neki borac, da li ima neko političko mišljenje, stav, ovo ili ono. Zlati borac. Zlati borac. I ti ga pitaš da, znaš, koje je tvoje političko mišljenje? Ma boli ga uvo, brate. Ceo život se borio za to da dođe do tog kaveza. Ne zanima njega politika, on ulazi, to je kraj priče. To se videlo sa Urošem Medićem. On je dečko, znači, bukvalno, što kažeš, živeo, ostvario svoj taj san, neku viziju svoju. Tako je. I on otprilike kao zaobišao je, brate, sve okolo. Jeste, okej, on je malo, znaš, on je živio u Americi, nije ostrašćen, nema tih nekih emocija kojima je ovo društvo poslednjih godina opterećeno sa te neke druge strane o kojoj, kažem ti, ne želim posebno ni da pričam, nego negde nekako hoću da svu energiju koju imam usmerim ka sportu, jer ja negde sam stava da ljudi koji su u sportu uopšte ne treba da se upliću niti u politiku, niti u bilo šta drugo, da jednostavno trebaju da svu energiju usmere ka sportu i da sve ono što imaju daju sportu, jer to sasvim sigurno najbolje rade. I kažem ti, onda počinje da mi smeta kada mi u nečemu što smo čekali sve ove godine, barem sam ja čekao, da šta god, kogod, da je na vlasti veštačka inteligencija, ja bih joj rekao hvala, razumeš? Prosto je, tako je, kako je. I kažem, aj malo pričamo o sportu. Brate, i da pričamo... Koji je rod veštačka inteligencija? Da je muško ili žensko, brate, šta misliš? Ja koliko sam video, Albanci imaju ovu ministarku za borbu protiv korupcije i veštačku inteligenciju. Tebra, kao, brate, znam veštačku inteligenciju kao mnogo dobra pička, brate. Pa to ti priča. Čak i da je ona, ja bih i rekao hvala. Znaš, moraš i vidi, samo ti kažem jednu stvar, zbog čega ja to imam pravo da kažem. Ja lično nisam čak ni u dobrim odnosima sa predsjednikom MMA saveza i po mnogo osnova ja imam pravo da iznesem i neku kritiku, jer godinama učestvujem i u radu tog saveza i sve ostalo. Ali nisam ti, znaš, ona destruktivna figura koja će za ono dobro što se uradi da kaže ovo ne valja, ajde da mu nađemo zamerku. Ne možeš ti naći zamerku nečemu što smo svi čekali sve ove godine. Moje zamerke na rad tog saveza i generalno svih ljudi koji su u MMA sportu se najpre odnosi na činjenicu da smo dosta podeljeni, da smo dosta se udaljili, da je taj neki sportski rivalitet kasnije postao i rivalitet među nama kao ličnostima, da je onog momenta kada je to postao neki show biznis, da smo svi krenuli nekako da se udaljavamo, a sa druge strane smatrao sam da je taj savez jedno mesto koje treba da radi na tome da nas nekako približi i da sve ostale stvari koje su oko nas marginalizuje. Takođe sam negde nekako uvijek i predlagao da treba da radimo na usavršavanju trenerskog kadra, da treba radimo tome da dovedemo neke ljude s polja, trenere, borce i tako dalje i tako dalje. Međutim, to je... Čekaj, izvini što te prekidam, jel čestitaš predsjedniku MMA saveza na ovome? Apsolutno, apsolutno. Svakome koji je učestvovao u ovome, a rekao sam ti na početku, svakome koji je učestvovao skidam kapu do poda i čestitam i zahvaljujem se. Tu priče nema. A brate, gde je mesto, tvoje mesto u predsjedništvu saveza, mislim, u celoj ekipi? Ja sam jedno vreme imao svoje mesto, to mesto sam napustio svojevoljno zbog činjenice da se nisam slagao sa određenim odlukama saveza, ali kažem ti, nisam uopšte ona destruktivna figura koja će za sve ono dobro što je urađeno da kaže ne, ovo ne valja. Ja ti kažem, ja prvi imam pravo da određene stvari kritikujem, ali ne možeš ti ovo kritikovati. Jednostavno je nešto što je potpuno perfektno i nešto što smo svi čekali sve ove godine. Ne mereš? Ne merem. Apsolutno ne za ovo kapa do poda. I hvala apsolutno svakoj figuri koja je ovome učestvovala, da ne nabrajam, verovatno je mnogo njih učestvovalo, jer ovo stvarno, znaš, ovo je jako teško prvo izlobirati. Znaš, nije to samo pitanje ovde, nego neko mora da ima tu sposobnost da izlobira s polja, da dođe do tog nekoga. Znaš, do te organizacije nije tako lako ni doći. Oni u svetu jako malo zemalja posećuju, 90% toga se odvija u samoj Americi. Či oni su samo nekoliko država Evrope bili, često idu tamo, Saudijska Arabija, Abu Dhabi, jako malo idu na istok. Tako da kažem ti, ako je neko prepoznao da ovde, pazi koliko je meni poznato, to je neka dugoročna saradnja da će biti narednih nekoliko godine. Sad ja ti kažem, moja kritika se uvek odnosila na to nešto što ja kao trener posmatram kao bitno. Sad opet kažem ti to što ja posmatram kao trener neke stvari koje su bitne za te stvari, za dovođenje UFC-a,
nisu toliko bitne jer je to ipak stvar neke politike, lobiranje nečega daleko iznad toga, ali ja kažem, žao mi je što u ovom trenutku kada smo došli do ostvarenja sna nismo imali da ponudimo još mnogo više, a mogli smo. Razumeš me, to je prosto tako, pa mogli smo, znaš, imaš ti mogućnost, presikaš rad nekih drugih saveza koji postoje 100 godina, razumeš, Rvačkog saveza, Bokserskog saveza, treba učiti na tome, znaš, i mi ćemo se pre ili kasnije ukalupiti u nešto što predstavlja olimpijsku disciplinu i onda treba učiti od tih saveza i kažem ti, žao mi je što sad, mi smo praktično sad u ovom momentu ispucali 90% svojih aduta. Sledeće godine, kada bude UFC došao, pitanje je kako šta, možda ćemo imati tu još nekoga da ubacimo, recimo Marka Bojkovića. Kao brate da baci neku bombu, kao s tribine, kao znaš u ring. Znaš šta, nema prosto, znaš, trebalo je raditi na tome 5 do 10 godina, ali je trebalo krenuti pre 5-6-7 godina, razmišljati o tome, jednostavno postaviti ciljeve na taj način. To je jedna stvar, ali ja ti kažem, ne mogu ja da osporavam ni dobar, kako ti kažem, birokratski, administrativno-tehnički rad saveza, organizacije. Zato što smo mi kažu da je ekstra ovde, da dođu da žive ovde. Vidi, mi smo jako dobri u organizaciji, tu priče nema, jer ja znam sve ono što smo mi uhvatili da organizujemo, kažem ti u Srbiji, od vajka da prvo dobri smo domaćini, znamo dobro da uradimo, znamo dobro da organizujemo i veruj mi da te neke sposobnosti koje imamo zaista treba da iskoristimo. Meni je, kažem ti sada, posle svih ovih godina drago što je naš sport konačno neko prepoznao kao takav. I da ne kaskamo. Znaš, ti imaš mnoge evropske zemlje koje nisu prepoznale značaj ovog sporta, ali negde neko, ja kažem ti pre 7-8 godina sam imao prilike da pričam sa čovekom koji je predsednik Brave organizacije, koja je prva ušla na naše tržište i napravila saradnju sa MMA savezom, koji mi je rekao, Brave ti inače organizacija koja pripada Bahreinu i direktno finansirana od strane kraljevske porodice Bahrein. On mi je objasnio da su oni tih godina, od 2015. godine pa nadalje, radili jednu duboku analizu na koji način je najbolje povezivati države, sklapati bilateralne sporazume i na koji način je najbolje u tom nekom prijateljskom tonu da jedna država priđe drugoj državi. Njihovi stručnjaci u koji su uložili mnogo su procenili da je to MMA sport. Brate, Brave, izvini, pre 3 godine u Beču je bila, brate, isto... Oni ti idu po celom svetu, znači oni su ti... Ja sam, brate, nastupao, brate, na Brave-u. Pazi, oni su ti pravili... Braver, brate, čuveni Braver, brate. Pravili su ti od Filipina, čini mi se da su imali jedan ozbiljan event na Filipinima, do same Kolumbije. I uvek to prate političari, političke delegacije, biznismeni, oni razgovaraju o nečemu što je njima bitno, sa druge strane, mi kao sportisti bavimo se sportom, ali ono što je nama bitno, kažem ti, da tu dođu sponzori, da možemo od toga da živimo, da to neko može da prepozna, da to neko može sistemski da prepozna, jer jednog dana za 10, 15, 20, 30 godina, ko zna šta će se izdešavati, ali taj neko ko tog jednog dana bude bio na vlasti, shvatit će da je zapravo ovo prava stvar u koju treba ulagati. Brate, kad su se reperi probili, onda, brate, će svi da se probiju. Znači, posle 30 godina, razumeš, pratio sam Nikolu iz Loznice, borca mladog, razumeš, i pobedio, ja sam Talija, brate. I moram da kažem, brate, da sam nastupao tad kad je Tasmanijski bio Panajotović, brate. Ja sam sve to pratio. Kali, Pionir, brate, pa to je bilo ludilo, brate, Keš Kulica, odavno zvoni, brate. Sve to je bio Miloš Stanković, on je ovdje iz ovih krajeva, iz Krnjače. On je bio, utisak svih utisaka tog prvog turnira Gidrinog, setim koje to godine bilo. Organizuje, to je bila hala Pionir. 10. Ne, kakvi, ranije dosta, da. Onda dosta je to ranije. 6. 7. Mamo, još ranije. Još ranije. A moguće, viš, ja ni ne znam. Jeste, sigurno. Da, početkom 2000-ih svakako. Keškulica sam rekao, brate. Da, 2000, ne, onda ne, nisam tu. Jeste. Nisam ja bio tu. Da, ali kažem ti, to je početkom 2000, jer ja sam ti polako krenuo da ulazim u MMA sport 2006-2007 i tu ti je ta prva, ajde kažem, generacija, Gagi Tešanović, Rođa. Tu sam, brate, bio. Da, to ti je ta prva, ajde, ja kažemo, Car, Dušan, moderna generacija, tako je, da, svi su bili okupljeni oko jedne ideje.
jedan klub odatle je sve dalje krenulo da se širi, da se razvije. Taj događaj je bio, brate, ono... To je ostalo ljudi ispred one hale Pionir, to nije normalno. Pritom se tamo nije ni sedalo, nego su svi stajali. To je bilo ludilo. Pazi, jednu noć ti imaš nekoliko mečeva, treba doći do finala i ono finale... Pa čoveče, pre nekoliko dana mi je to čak negdje iskočilo na YouTube-u Miloš Stanković protiv ono Kreše, finale. Mislim, tu nije bilo ni težinskih kategorija, suštinski nije bilo ni nekih pravila, jedino pravilo je bilo da, razumeš, ono, predaja, tapka i reci, to je to, znači, nema šta, ko živi izađe iz kaveza, priča. Pošalješ poruku na pager, kao brate, kao prekidaj. Da, i njih dvojica su ono, to je bilo finale, ako se sećam, trajalo jedno 15-20 minuta, bilo pa tamo, pa vamo, na kraju je Kreša pobedio, ali je bila dosta velika razlika u kilaži, to je bilo, recimo Miloš Stanković imao 75 kila, 78, 80, sad ne mogu se setimo, imao 115, baš velika razlika u kilaži, ali bilo ozbiljno rokanje. Veličković isto, brate. Da, Veli je, ako se ja ne varam, prvi Srbin koji je ušao u UFC. I brate... Možda grešim, ali mislim da je on prvi. 100% jeste prvi. Da, ušao u UFC. I gde je, brate, sad glorifikacija njega, brate? A znaš kako, mi ti mnogo brzo zaboravljamo stvari, znaš. Zato ti ono, kao, na šta god ti da uradiš, bilo to dobro ili loše, relativno brzo to negde izlazi iz interesovanja. Đole Đogani mora da se zna ko je bio prvi. Da, jedino ako si Nikola Tesla možda ti zapamte, ovako ti tvoji najbliži oplaču za 40 dana, kamoli ovi što te nisu znali. Da pozdravim samo Rođu i Gagija, brate, oni su stvarno bili, brate, i dan danas, ali uz mene su bili, brate, od početka, brate, tu. Pa mene su oni zapravo i uvukli u celu tu priču. Upoznali su me sa Novicom, sa Karaburme. Da. Novica, moj Ćale, brate. Da. Brate, nije niko mogao da me navuče na trening, znaš, ja sve ono, cirkam tamo, cirkam ovamo, ovi me zovu, dođi, Đus, brate, dođi, ovo ono, ma reko, sad ću, i Tebra, odemo u kafanu i Novica, i ja i Gagi i Rođa sedimo, i ja njemu, brate, i on kao, nisam ti ja brat, znaš, i ja rekao, dobro, Ćale, rekao, jebo si mi kevu na žurci, rekao, i nisi nam se javio, rekao, 23 godine. I on kaže, brate, išla je pesma od Bore Čorbe, ne znaš, napravimo zajebanciju. Znači, spontano u sekundi napravimo zajebanciju i on kaže, brate, dođi sutra na Karaburmu, dođi na Ćalijeta, dođi na trening. I bila zima neka, brate, sneg do kolena, ja rolao neki X5 46 CS. Brate, tamo ga lovim po onom snegu, ja tu kao prvi trening nešto, kaže on, brate, kaže, cimanje je tebi da dolaziš ti ovde svaki dan. Kaže, idi kod Saleta Igora u pit gym, znaš. Da. I ja krenem kod njih i tamo, brate, ekipa ekstra bila, brate, tu sam bio. Spasli su me, brate, hvala im, brate. A mnogi je, verovatno, mnogi, da, i to ljudi čak toga nisu ni... Isto, brate, spasili su me, brate, u tom trenutku. Krenulo mi je sve, brate, razumeš, i posao i karijera, ono, ozdravio sam u sekundi i posle napravim studio novi, brate, i s majstorima, ajde da nazdravimo za studio, ajde za studio, krene ekipa i ja opet upadnem u bure. I, brate, opet odem u kurac. Ali više nimo ko da te vrati. Ali evo sad, brate, Ilke i ekipa. Da. Vratiše me, brate, tako da tu sam kod Mareta. Da, kod Marka Dimitrijevića, sve znam šta se dešava. Ali, brate, da ne misle ljudi da se brat Đus priprema za ring, ja tamo malo, brate, vežbam, malo ono... Pa vidiš da su sad popularne te borbe influencera i to viš da se to zavrtelo sa svih strana, da čovjek više ne zna šta da misli. To nije za mene, ali stvarno, šta misliš o tome, brate, jel ti to deluje kao neka parodija ili je i okej da bude parodija ili, brate, to i cool s neke strane da se malo pošibaju? Pa vidi, nema to toliko negativnih konsekvenci na ovo društvo koliko imaju neke druge stvari. Čak i oni u svim tim zajebancijama, makoliko daleko u tome išli, opet promovišu neki sport. Znači oni su sada izabrali da to bude boks. Ono što mnogima u ovom,
kažem, borilačkom svetu smeta jeste to što oni nekako pokušavaju da se naslone na nas, pa uvek dokače nekog borca, nekog trenera, u tom nekom njihovom šaljivom tonu, pravljenje drame i sve to. Treba razumeti taj njihov svet. Nekada je, kažem ti, neko malo emotivan kada to gleda, kada zna koliko krvarimo, šta nam se sve dešava, znaš, i onda ti izađe baka prase sa tim zajebancijama, sprda i borca i organizaciju, ovo doćete vi svi kod mene, mislim, ali sve to treba razumeti sa te jedne druge strane i ne treba zaboraviti da je čak i taj UFC, to ti vidiš sada, znači taj UFC je kontaktirao baku praseta, povezao sa onom Ninom Dramom, da oni na neki potpuno drugačiji način, potpuno drugačijem svetlu promovišu taj borilački sport. Toga ljudi nisu svesni koliko je važno, jer oni gađaju neku potpuno drugu publiku, šire sliku. Računaju, ovi stariji su već zagriženi, a ovdje približavaju deci. Da, i sve to što se radi, stvarno se radi u nekom šaljivom tonu i ta Nina Drama kada je prvi put kao pilot projekat se pojavila, ja sam onako nešto malo bio skeptičan i onda sam posle malo obratio pažnju na pitanja koje ona postavlja i ti skapiraš da je to totalni show, da je to totalna zajebancija, vidiš borce sa neke druge strane životne, znaš ono kao postavljamo neka pitanja koja nemaju veze s vezom, nemaju veze sa sportom, nego znaš ono kako šta bi uradio kada dođu Marsovci, koga bi pre napao, da li bi uspio da, znači to je totalno nešto nevezano za sport i definitivno gađa neku drugu ciljnu grupu, ali opet sva pažnja se usmerava ka sportu. Tako da to sve ima opet nekih pozitivnih strana i kažem ti, ja znam da su ljudi emotivni što se toga tiče, nemoj mi dirati taj moj sport, nemoj ti, ne znaš, ovde se krvari, ovde, sve to tačno, ali opet sa te neke druge strane i taj neko ko ti dovede makar još jednog gledaoca, još jednog sponzora sa neke strane u kojoj nisi ni sanjao, opet je učinio nešto korisno tebi, samo treba malo širu sliku posmatrati. Pa brate, opet ću da uporedim sa reperima. Znači, brate, naš isto kao što smo mi pisali te rime prvi, ono, bukvalno, metaforički rečeno, krvarili da probijemo tu muziku i onda, brate, se pojavilo milion ljudi koji se nazivaju reperi. Da. I mi sedimo u kući i kao pizdimo, kao šta, mamu im jebem, kao ja sam pisao 20 godina, a ovaj je sad kao reper. Mislim, otprilike to je tako, ali pošto se sad ovo sve novo dešava za MMA kod nas i da postaje ono mainstream i lagano, evo pre samo 5 godina ljudi su vikali ono nasilje, krv, ovo ono, to je a ono sad što ja ti su bi sve kažem, već zainteresovani kao brate ko ima meč. Ali ti ne možeš da shvatiš, ja se sećam početaka, eto ti Gagi rođene kad ti pričaju, ti odeš u Ministarstvo sporta i pitaš, odeš u, ne znam ja, Sekretarija za sport grada Beograda i pitaš ih, ne trebaju mi pare, jel možete samo da me pustite da ja, zahvaljujući nekim sponzorima, organizujem jedan turnir. Ja nikada to neću zaboraviti. Oni kao šta bre, vi se bijete, šta ko je to priča tamo, vamo, ono. Znači, okej, ne tražiš čak ni pomoć, ni ništa, samo dajte mi da to organizujem. Organizujemo mi neki event pored Delta City-a, bab kazna. Ko će plati kaznu, ko ono, svi se nerviraju, znaš, kažnjeni organizatori, oni se prijavili kao organizatori, ti skup mora prijaviš policiji i tu ti ide kazna. I ti si, zato ja kažem, znači, u tom trenutku neki drugi ljudi su bili na vlasti, neko drugi je mogao da prepozna, makar da te ne sputava. Pa smo se onda izborili za to da nas ne sputavaju, pa ajde krenuli jedno, pa drugo, pa treći. Ali danas, razumeš, to više uopšte nije tema i mislim da sad kad smo uhvatili ovaj kolosek, prosto nikada više sa tog koloseka nećemo ispasti i više nikada nikome nećemo morati ništa da objašnjavamo. Dobro, definitivno mesto je zauzeto. I to, brate, nije mesto, nego rasprodate arene. Apsolutno, i ti kažem ti, naš, ljudi žele, znaš koliko je ljudi iz inostranstva došlo je tu noć, znaš, ono, pa jure Beograd na vodi, pa galerija, pa, znaš, ono, pa diskoteke, pa ovo, pa ono, znaš. Misliš, dobro je i za grad, kao... Dobro je, apsolutno, znaš, jer ljudi uopšte ne gledaju tu stranu, znaš koliko se verovatno para potroši, ne samo te noći nakon eventa, nego... Ja ti kažem, kod mene u sali, znaš koliko je ljudi bilo iz inostranstva, znači koliko ljudi došlo da uplati, da istrenira 2, 3, 4 dana članarinu, to se sigurno desilo i drugim ljudima, koliko je ljudi otišao po restoranima, tamo vamo, po shopping molovima,
Znaš, mnogo se tu novca ulije i mnogo toga dođe što običan čovjek ne može da shvati. Ja ti kažem, onda ti gledam, razumeš kako ti ovo osporava ovo, izašao je Miša Bačulov, kažem ljudi. Znači, taj Miša Bačulov je recimo sa nama bio u mnogim projektima koji su imali veze sa borilačkim sportovima. Ja pamtim čak i neke od prvih evenata koji su bili u Vojvodini, koje on svesrdno podržavao. Imao je jako dobar borilački klub, onda je odjednom rešio da se čovjek bavi politikom. Ja ti kažem, ja nemam blagonaklonost prema tim ljudima koji se na taj način bave politikom, ali poštujem. Znaš, imaš ti neko svoje političko uverenje, nisi protiv ovoga, smeta ti, super. Znači, ništa ne osporavam. Ali onda sad mi izađe snimak gde on pljuje taj event, baca tu političku pozadinu, to je ovo, to je ono, to je levo, to je desno i na kraju sve to završava, a pazi, nekada davno zajedno smo krvarili da to dođe. I sad ti, pošto nemaš tu blagonaklonost prema određenim političkim strukturama, ti na samom kraju kažeš, dobro, okej, svaka čast i tim borcima, želim da ih čestitam, pa dobro majkom. Znači na prvom mestu čestitaj tim borcima. Znači ne bave se politikom, možda se neko od njih privatno bavi, svačije je pravo da to radi, da glasa koga hoće. Ja već vidim da mi je sledeći gost Miša, brate. Pa ja, kako da ti kažem, zašto da ne, zovi ga, tu nema apsolutno nikakvih problema, jer ono što ja hoću kažem, apsolutno treba poštovati i uvažiti svačije mišljenje, nego je problem u tome kada sve hoćemo da osporimo, kada sve hoćemo da politizujemo, aj ostavi to po strane, aj pričamo o tom čavezu. Čujete privatno? Ne čujemo se privatno i ja sam bio u dobrim odnosima sa njim, međutim kada je on krenuo u taj neki svoj politički aktivizam sa kojim se ja lično ne slažem, ja nisam ni politički aktivista, niti me to sa te neke strane zanima. Da, imam svoje političko opredeljenje, imam svoje političko mišljenje, ali opet kažem ti, ne treba mi uopšte, mi svi pripadamo jednom društvu, imamo jednu državu. Ako neko smatra da treba svaki put da sve srušimo i gradimo iznova, ja sa tim negde nekako ne mogu da se složim. Kažem ti, poštujem i njegovo neko političko opredeljenje, u krajnjem slučaju ako neko želi da se bori za prava veverica i to poštujem, razumeš, možda nam i to treba, možda i to ima nekog smisla. To ti pričam, znači... Kod mene bleje u dvorištu. Ja sam vrlo otvorenog uma za sve te stvari i za svaku vrstu dijaloga, ali opet kažem ti, i on sam zna vrlo dobro da ništa nije ni tada, jer i on zna probleme sa kojima se suočavali, ni tada, a ni sada nije bilo moguće bez podrške vlasti, odnosno ljudi koji su u tom trenutku na vlasti. Jesi gledao uživo UFC, si bio tamo? Nisam bio uživo, nisam, pravo da ti kažem, ni našao kartu. Sa druge strane nisam imao ni jednog od boraca. Nisam, relativno brzo su karte rasprodate, a iskreno da ti kažem sad nekoga da cimam i molim, nisam hteo... Kako bre, brate, nisi imao kartu, brate? Nisam, zaista, znači one su prodate relativno brzo, karte koje su bile posle u opticiju kroz neke tokove, mnogo se pojavilo tih koje su se prodavale, znaš, tih tapkaroša i svega toga, naravno ne pada mi na pamet da to kupujem. Sa druge strane nisam imao poziv od nekoga, recimo iz Saveza ili nekoga da... Juice podcast je to, trebao si danas da zoveš, brate. Ili Admiral, brate, ili nešto. Ja kažem ti, eto, ja nisam, ali opet kažem ti, čak ni to ne zameram. A ne, čekaj, nisi bio stvarno zbog karte ili iz nekog ono... Ne, nisam ništa bojkoto, ja sam gledao sam uživo, razumeš, na TV Arena, gledao sam, ispratio sam sve, ali nisam imao ni poziv, niti sam imao kartu, niti sam imao svog borca, niti sam hteo da... Brate, stani sad, izvini, ovo sad ne gasiram ništa, nego... Evo, brate, mene, na primjer, masa kolega nije pozvalo, prave promociju albuma, koncert neki isto, brate, neki rap festival, ovo ono, i brate, ne pozovu me. Znači, ja sad pravio koncert, znaš, jer to posle toliko godina, kad te neko ne pozove, brate, ja sam u fazonu, šta ima zovem, brate, bilo koga, ono, a stvarno je red da se pozove. Nebitno da li si dobar, ne dobar, kad ste se čuli posljednji put, znaš, ali vidi, ja razumem, kako te niko nije zvao, pičko. Moraš da shvatiš i tu jednu drugu stvar, nije da se sad tu mi nešto baš toliko pitamo, ipak je to UFC organizacija, ja sam ovde pravio FNC organizaciju. Brate, nisi ti te, bra,
vulkanizera, razumeš, pa kao nisu te zvali, brate. Kako da ti kažem, nije zaista, niti sam ja nekoga hteo da zovem da sad dobijem kartu i da ovo da ono, daleko od toga. Znači, nisam ništa bojkotuo, niti sada bojkotujem, razumeš me, daleko od toga. Sledeće godine, kada bude bilo Bože zdravlje, imaću svog borca pa ću biti tamo, ali nije sada sam ja toliko ni... Bojković. Da, Bože zdravlja, da. Bojković, ne, nije on ne bojkotuje. Moraš da shvatiš da je nema malo. Bio on, brate. Nije ni on bio, ne, kažem ti, nije to ni stvar bojkota. Nekada si umoran tamo kad dođeš pa te salete gomila ljudi, svi hoće da se slikaju sa tobom, aj slikaj se s ovim, slikaj se sa onim, pa gledaš negde neko mesto da se skloniš, pa gde da se skloniš, da te stavi i tako dalje i onda znam koliko je organizacija. Ma ja ne volim tu VIP ložu, ja imam otklon prema svemu tome što je ono Rolex, Louis Vuitton, ja znam da VIP loža generalno služi za krupni kapital, biznis, show biznis, da se tu, razumeš, pojavljuju neki ljudi koji su zaista bitni za organizaciju svega toga. Maras, brate, lupi. Ali ja lično tu negde nekako ne osjećam da pripadam. Volao bih da budem negde na tribinama bi me verovatno udavili. I onda, kako da ti kažem, nisam želja ni te gužve, ni to. Ja sve to ispratim, sve to vidim, sve to znam i meni je to i više nego dovoljno. Sad, da li će neko, kažem ti da se sete, što kaže, mene na dan bezbednosti, ako se sete. Ako ne, to je bila moja dužnost. Tako da, ne, nikome to ne zameram, niti sam bilo šta bojkotovao, jednostavno, eto, kažem ti, karte su relativno brzo rasprodate, nakon toga su kružile u određenim tokovima, nikoga nisam hteo niti da zovem, niti da cimam, niti da opterećujem, jer kažem ti, organizaciono je to sve jako teško za izneti. Ja znam kad meni za naš event kad dođe, pa ti onda 2 dana ranije, pa ti se javi ovaj, pa ti svako bitan, pa ono, mnogo je teško i mnogo ti problema zadaje. Brate, šta si okačio na story pre neki dan i šta je to raspalilo društvene mreže? Pa vidi, komentarisao sam prvo, kažem ti, samu tu organizaciju, zato što sad postavljaju pitanje koliko je para dato, šta je, kako je, levo, desno, ja kažem vidi, ne se ljutite, ali pun mi kurac više te priče, da izgradi, za te pare mogo se izgradi kilometar autoputa, 2 obdaništa, pusti, brate, došlo naše vreme, znaš, napravili smo i obdaništa, imamo i bolnice, razumeš, pusti malo i mi da uživamo. A to misliš u komentarima? Pa u komentarima i meni je mnogo poruka stiglo, a da li je taj novac mogao bolje da se iskoristi, pa jes, brate, mogao je verovatno, ali ako sve uložimo u bolnice, ludnice i vrtiće, najverovatnije da od toga dalje nećemo ni videti, a možda nam je svima i mesto tamo kako se ponašamo sa te jedne strane. Drugo, brate mili, pusti me, došlo je moje vreme, neko je prepoznao i te hiljade i hiljade ljudi koji žele to da vide i rekao je okej, daj, evo to je sada nacionalni interese, daj da damo, kroz to će se negde nekako sa te neke biznis strane koje ja nikada niti razumem, niti komentarišem, niti želim da budem deo te priče jer imam nekako otklon prema svemu tome što je materijalno. I kažem ti, to je ta jedna strana kao šta, kako, gde su otišle pare, šta ovo, šta ono. Brate, pusti me da razumeš, imaš obdanište, imaš ovo, imaš ono, gradit će se novo, brate, pusti mene da uživam u tome što je neko dao i prepoznao. To je bila jedna strana, druga strana se odnosila na komentare izvedbe samih boraca, što je jako interesantno. Mi smo ovde jako specifična sorta i mi negde nekako ne shvatamo kritiku kao nešto konstruktivno, nego kritiku shvatamo kao neku vrstu degradacije, kao neku vrstu zlobe, zavisti i tako dalje. Ja nemam razloga bilo koga da mrzim ko je nastupio na tom eventu i nemam razloga da mrzim zbog toga što neko moj nije nastupio na tom eventu. Čak lično i ne smatram da je bilo kome mom trenutno moment da tu nastupi. Ja sam tu vrlo kritički nastrojen prema sopstvenom radu i radu svojih boraca i mislim da kada zaista bude došlo to vreme, to treba da bude vreme kada ćemo tamo ostaviti traga. Ako vidim da to vreme nije došlo, možda ne moramo ni da idemo tamo. Znači, nije mi cilj samo da se pojavim na toj pozornici i da ne uradim ništa i da se onda vratim ovde i kao kažem, da, uspeh je što sam tamo učestvovao. Znači, u sportu... Misliš da niko od tvojih fajtera trenutno nije, brate, bio za... Na tom nivou da može da tamo napravi rezultat, apsolutno ne. Prema mom
stavu, možda je on surov, ali mislim da je realan. Isto kao što za neke druge kažem da im možda nije mesto na toj pozornici, ne zato što ih mrzim, ne zato što ih degradiram, ne zato što imam loše mišljenje o njima i želim im loše, ja njima svima kažem ljudi, znači ti danas imaš borce, po znacima navoda, imaš čak i amaterske borce kojima kažeš, izneseš im neku kritiku, on uzme pa promeni 4 kluba dok ne nađe nekoga ko će mu titra jaje. A taj ko ti titra jaje, koji ti govori samo hvalospeve o tebi samom, čak i onda kada to ne valja, veruj mi, pogrešna priča. Pogrešan pravac. Zamisli profesija, titrač jaja. Bre. Pa da. Znaš, ja sam se čak vidi, to je jako interesantna priča. Ja u jednom trenutku mi zasmetalo nešto što je Baka Prase rekao vezano za to što sam kritikovao Marka Bojkovića zbog loše izvedbe. Pa sad kaže kako ga ja kinjim, kako bi ja trebalo da ga motivišem, kako ovo, kako ono. Ja kažem da, ali ti taj svet ne možeš da razumeš. To je, brate mili, ratište i rat koji nikada ne prestaje. Što je specijalna jedinica koja u svakom trenutku mora da bude spremna da pogine. I sad ti njemu da kažeš, ma dobro je, izgubio si. Onda smo gostovali kod njega i onda je on to predstavio sa neke svoje strane, kako bi on zapravo motivisao Marka Bojkovića u tom trenutku kada padne. Ja se sad sećam se tačno tog momenta dok je on to pričao, kako me rekao, brate moj, bit će to dobro. Znači, pali smo, ali dići ćemo se. Savremena psihologija, znaš, ono, trovanje mozga. Ja gledam Marka Bojkovića i ja kažem, pa jebote, nije loše. Kaže, mamu ti jebem, ja ti to sigurno neću reći. Zato što on čovjek, zašto on to čovjek posmatra. Znaš, i to je prosto to. Sad kažeš, brate, u svakom trenutku mora budu spremni specijalna jedinica, a malo pre kažeš da u ovom trenutku tvoji borci nisu spremni, bili za ovo. Postoji razlika u tome da izletimo ovde, rešimo neku grupu i u tome da učestvuješ u Trećem svetskom ratu. Znaš, postoji razlika. Ovo ti je Treći svetski rat i ovde zaista samo prekaljeni treba da budu i učestvuju. Kako te poređenje, vrate, FNC-a i UFC-a? Ne možemo mi da se poredimo kvalitetom boraca, to je apsolutno nemoguće. Ne može ni jedna organizacija na svetu kvalitetom boraca da se poredi s UFC-om. To je stvarno Liga šampiona. Međutim, što se tiče same produkcije kao takve, jer mi 3 godine za redom produkcijski i na svaki drugi način punimo tu Beogradsku arenu. Meni se čini da je produkcija FNC-a i bolja, brate, od UFC produkcije. Ja nisam bio tamo uživo, to nisam video, ali mi je to nekoliko ljudi reklo sad ja... Mislim, kako sve ono izgleda, ono, kako da kažem, režija, brate, cela programa, brate, scene, svetla, ovo, ono. Pa eto, ti si neko ko može da iznese mišljenje o tome, ja to, veruj mi, ne vidim ništa. Ja, što se tiče scene i svega toga i produkcije, ne vidim ništa, nego samo prosto prenosim šta su neki utisci drugih ljudi, ali ako ti kažeš, to je onda sasvim sigurno tako. Nisam te upecao na keš ribo, nego na žvaku, to je ta rima, brate, bukvalno. Ali, kažem ti, produkcijski da, kvalitetom boraca ne. Međutim, ljudi treba shvatiti da je taj FNC koji je zajedno sa Ahilejom napravio tu kooperaciju i koji je 3 godine za redom punio Beogradsku arenu, sasvim sigurno doprineo o tome da tamo neko iz UFC-a kaže pa da, ovo je interesantno tržište, jer ako su oni u stanju da napune Beogradsku arenu sa 18, 20 ili ne znam koliko hiljada ljudi, to ti sad od produkcije zavisi, znaš, tu može da stane, ako se ja ne varam, 21.000 ljudi u smislu produkcije kada mi pravimo i mi smo uvek približno toj brojki, uvek ti ostanu neka tamo razbacana mesta koje nisu prodata. Oni su nešto malo manje karata prodali, ali je njihov gate, odnosno novac koji su zaradili, njihove karte su 3 ili 4 puta skuplje od FNC-a. Šta će da bude ako 60.000 ljudi bude želelo da dođe za godinu dana, 2, stadion neki? Pa nije da nema primjera, ima primjera da se to organizovalo na stadionima, ali ja ti opet kažem da bi se to dogodilo i da bi to bilo zaista moguće i ostvarivo, mi moramo da ponudimo zaista ozbiljan kvalitet. Znači mi moramo da imamo tog neko kao što je Mirko Filipović, kao što je Habib Nurmagomedov, kao što je neki Conor McGregor. To znači Joker je pričao o tome, brate. Da, moramo da imamo to nešto da bismo zapravo mogli da napunimo taj stadion. Ali da bismo, zato ja kažem, tu su te moje nesuglasice, odnosno neslaganja sa ciljevima koje postavlja MMA Savez. Jer ja kažem, mi moramo imati temelj, odnosno moramo imati to i primarno treba da uložimo u to i onda će sve samo po sebi zapravo doći. Tako da, to će se sasvim sigurno jednog dana desiti, ali ako budemo stvari postavili na svoj način. Ja sam krenuo, kažem ti,
kroz neke svoje kanale i prosto kroz neki svoj sistemski rad i saradnju sa ljudima, sada kažem ti iz Rusije, iz Azerbejdžana i tako dalje, krenuo sam da pravim to nešto što je zapravo... Jesi bio tamo, bio sam? Jesam, da. Da, i video sam, kažem ti, ono što je jako interesantno, oni govore nama da mi imamo jako dobru genetsku strukturu, odnosno da smo jako dobar genetski materijal, ja kažem da, ali nemamo taj mentalitet koji imate vi. Naš, jednostavno smo drugačiji mentalitetom i kod njih ti recimo odeš u Dagestan, tamo niko ne dolazi u salu zašto želi da se rekreira, a meni u sali 300 rekreativaca, ali ne mogu da skupim 5 do 10 profesionalnih boraca. Kod njih je 100 profesionalnih boraca, ni jedan rekreativac i 300 amaterskih boraca. Znaš, kod njih je drugi problem, jako je teško da njih plasiraju. Nemaju toliko organizacija ni sadržaja i oni vape za tim da dođu negde na neko tržište da plasiraju te borce. Šta radi brat Honda? Pa ništa, tu je, sluša, sada je doveo i brata, koji je jako dobar, da. Sada ćemo i njega, sada ćemo i njega da ubacimo varijantu i kažem ti, to je jedan od načina. Sad ćemo dovesti jednog čoveka iz Poljske, mislim da je on poreklom čak Ukrajinac, ako se ne varam. Ja momak koji je trebalo da radi sa Markom Bojkovićem meč, pa će sada doći da nam pomogne u priprema i dovešćemo nekoliko boraca iz Azerbejdžana. Tako da ćemo napraviti ovde jedan, ne onaj mini kamp koji bi trebalo da bude samo za taj meč, nego ćemo zapravo napraviti jednu sredinu u kojoj će konstantno biti borci, kažem ti, iz tih krajeva, jer je jako važno da ti vidiš kako neko može da uradi nešto o čemu ti nisi ni sanjao. Kako neko za 11 dana može skine 17 kg i da trenira 5 sati dnevno, i da kad god mu trener dođe i kaže ovo ne valja, on samo klimne glavom, a on je na samom svetskom vrhu. Kako neko poštuje autoritete, kako neko poštuje veru, porodicu, trenera i tako dalje i tako dalje. Znaš, ja ti kažem, ja svakoga od tih ljudi koji dođu u moju salu učim da poštuju taj autoritet trenera, da to kasnije kada izađu na ulicu prenesu na sve druge autoritete. Znaš, ne možeš ti ljudima, naročito ne klincima, reći ne valja to što radi taj profesor, odupiri se svemu što taj profesor kaže, sutra ćeš to da kažeš policajcu, preko sutra poštaru i tako dalje i to dete će biti u jednoj ozbiljnoj zabludi da nikada ni jedan autoritet ne treba da poštuje, ali ti treba da zapamtiš to da će to dete kasnije da se vrati u tvoju kuću i tebi kao roditelju da kaže isto, puši kurac, koji si mi ti autoritet, ja se ovde pitam nešto. Znači, brate, slažeš se sa Miroljubom Petrovićem skroz, što se tih stvari tiče? Pa vidi, sa te strane apsolutno da, jer tu što se tog nekog mentaliteta tiče, zaista sve polazi od tog autoriteta koji treba da postoji u kući. Sa druge strane da se prenese na sve moguće društvene ravni. Jer ja ti kažem, meni se baš ne sviđa kada vidim klince da gađaju policiju, da pljuju, da ovo, da ono, pa onda se pravi od toga trend na društvenim mrežama, pa ti se onda pojavljuju ti što prete predsjedniku države secanjem glave, pa ga onda uhapse, pa on kuka kako mu je slomljen prst. Razumeš, znači pravi se ta neka iluzija da svakom autoritetu treba se opireš, ali ti moraš shvatiš da jednoga dana taj koji se svemu tome opire dođe tebi kući pa se opire i tebi. Znači sad ja da krenem da pričam o tome kontra, mislim da nije ni mesto ni vreme. Ma ne radi se o tome. Mi u podcastu stvarno gledamo da pričamo o tome, ali u Razeru svima je sve dozvoljeno. Znači, ista ta druga strana koju pričaš, brate, na koju ovi napadaju su takvu atmosferu napravili, brate. Tako da nije ništa čudno što se to dešava, brate. Ali ja ti kažem, sve to polazi od mentaliteta naroda, od nas samih, jer ako ti imaš svoje političko uverenje, ja svoja, ti ja se ne svađamo, nego smo prijatelji, ja ti kažem, brate, to može i negde na nekom drugom mestu i negde na nekoj drugoj strani. Nije valjda da svi mora se koljemo, hvatamo za guše zato što nismo politički istomišljenici, a onda imaš i neku treću stranu, dođe čovjek i kaže, alo. Ne o politici, nego, brate, mi tako živimo, od vajkada, brate. Ali znaš kako, meni sad dođe neko i pita me i kaže mi,
jel imaš neko političko mišljenje? Ja kažem, jebe mi se za sve. Neću da se bavim tim isto opterećenjem. Ja sam srećan, napravio sam sebi u životu, budem srećan. A on dođe i kaže, I don't give a damn. da. A on dođe i kaže ti si najgori. Ti si najgori. Zašto nećeš ovo, nećeš ništa? Ti si najgori. Nemaš pravo budeš srećan. Vrati, imam pravo budem srećan, imam pravo da me ne zanima ništa, imam pravo da me zanima sve, imam pravo da sam za ove. Znači, i opet sa druge strane, u svojoj glavi ni jednog momenta nikome apsolutno ne zameram drugo mišljenje. Jer ja ti kažem, ako ti i ja, ako ne mislimo isto o jednoj stvari, ne bi bila to politika, politika najviše deli ljude, ali šta god da je to, da li je to ti si na strani Janičića, ja sam na strani Bojković, ali ako ti i ja možemo normalno da sednemo i da pričamo, dijalog, ja ti kažem, najpre zavisi od nas samih. Sam si nastavio temu, brate, Janičić, Bojković, šta se dešava, brate? Pa vidi, da, i to je jedna od stvari i jedna od... Bojkovića ne možemo da dovedemo u emisiju. Pa ja sam... Nažalost, zbog sponzora, mislim, ljudi... Da, to je... Ljudi znaju... Opet malo specifično, da. Ugovore i tako te stvari, pa ne možemo da čujemo od njega ovde u emisiji, ali može iz tvoje ruke kako je prokomentarisao, brate, ovaj meč Janičića sada i... Znaš kako, mi smo mnogo, to je ono što sam ja rekao baš kada su me pitali vezano za to kako vidim Janičićev nastup i sve ono što se dešavalo oko toga. Ja sam pokušao da objasnim ljudima da pre godinu i više dana kada je Janičić pobedio Bojkovića, suštinski on je nama uzeo sve. Znači tu priče nema, dobio je svoj moment, iskoristio je taj moment, Marko ga nije iskoristio baš zbog činjenice da je ono što je najbitnije marginalizovao, to je svog protivnika, borbu, njemu se podrazumevalo da će to prosto tako ići. Međutim, kažem ti, mi smo uvek u nekom ratu i ti uvek mora budeš spreman da ti tamo sa neke druge strane stoji neko ko je gladan toga da ti otkine glavu. Ti ako toga nisi svestan i baviš se drugim stvarima, tebe će to pre ili kasnije da strefi. Kada je Janičić uzeo sve, ljudi zaboravljaju kako je cela ta priča krenula. On je prvo pokušao da dobije taj publicitet u momentu kada smo mi radili sa tim nekim youtuberima, te neke gluposti, on ih je dovodio u salu, onog Marka Džeka i ono, razumeš, i onda smo imali jedan moment koji je medijski bio jako ispraćen kada smo fejkovali neku dramu i meč koji je trebalo da bude između njega i Janka, onog youtubera, a sve je zapravo bilo jedna humanitarna akcija koju smo mi kasnije obelodanili. Pa, brate, Baka, to što fura sada, vi ste u stvari pokrenuli, brate, to. Pa ne samo on, mi smo to pokrenuli mnogo pre svih. Može jedan Može, naravno. Ne, ti, brate. Mi smo to pokrenuli mnogo ranije. Meni smešno taj Marko Džek, ovaj Faraon, onaj Marko Filipoj, pa to su sve ljudi koji su bili kod mene u sali, pa ovaj mali Bobi, ne znam nije, to su ti sve ljudi koji su bili kod mene u sali i koji su radili te neke fake drame, nešto sa Markom Bojkovićem. Nama su to svi ljudi zamerali, kažem ti, Janičić je taj moment iskoristio kada smo mi bili jako hajpovani, iskoristio je da izbaci taj snimak koji je došao iz sale, što je jako, kažem ti, nekorektno prema nekome ko te ugostio. Znači, taj moment našeg publiciteta pokušao da iskoristi da se on vrati u igru jer je bio malo van igre. Vratio se u igru, na kraju dobio taj meč i šta se dogodilo? Odmah nakon toga je zapravo uleteo i uradio sve ono zbog čega je nas kritikovao. Ja nikada neću zaboraviti prva stvar koju je radio, koju sam se ja smeo kada sam znao da će zapravo i njega napasti svi oni demoni koji su napadali nas. U spotu one mahrine, vidim ga je našminkano kako glumi nekog baju, razumeš, i ja kažem ovo je potpuno ludilo. Onda je krenuo da snima sa youtuberima i zapravo uradio sve isto ono što je radio Marko Bojković sa svojih 20 godina. On je to krenuo da radi sa 27-28 godina. I nastavio je to da radi. Sad hoću ti kažem, ja ne govorim o tome u tom negativnom smislu, zato što ti u svakom trenutku koristiš moment da dobiješ taj publicitet zbog sponzora. Jer mi smo sve kasnije sponzore dobijali zbog tog publiciteta. Ali kažem ti, nas, Marka Bojkovića i mene su zbog tih stvari mnogo ljudi iz te MMA zajednice osporavali, spočitavali su nam da je to potpuna budalaština, onda su polako počeli svi da klize ka tome. Polako su svi gostovali kod Bake Praseta, polako su svi počeli da koriste te neke formate za promociju i tako dalje i tako dalje.
čak i taj, kažem ti, ja sam pričao sa Bakom Prastom, pričao sam, znaš, imaš i tu licemera, onaj Mario Vrećo koji ti je nas kritikovao za ovo, pa brate, on je Marka Jacka dovodio u svoju emisiju, snimao kontent, ja sam, kažem ti, pitao Baku Prasta, kažem, ali brate, bar ti ne moraš njega da bi ti dizao neku gledanost, nema potrebe u pitanju čovjek koji je pedofil, mi smo to obznanili, pokušali nekako to da dostavimo sve te materijale i dokaze nadležnim državnim organima da ne bi silovao neko dete, jer to što smo mi u tom trenutku imali se, to je teška boleština. Ja ne znam, brate, ni sad ono... Veruj mi, to je teška boleština šta smo mi imali. Pričaš Tevra, ono malo... Znaju ljudi pa će, da. Marija Vreća, znam, brate, ono, pozdrav za momčadiju i to, oni su mi, brate, dobri, ali ove glavice ne poznajem. Okej, on je... Zvali smo ih, brate, da dođu. Da, on je isto bio jedan od naših kritičara i sve i tako dalje. Onda se ispostavilo da je i on, recimo, dovodio tog Marka Jacka u emisiju, posle ga je dovodio Baka Prase i tako dalje, pa ovog ludog faraona što je sad snimao neke spotove i ne znam nija, jer oni svi koriste neke forme koje su škakljive i provokativne zbog tog kontenta. I ja pitam Baku Prasta, dobro, jel ti znaš da je ovaj idiot, jel znaš da je pedofil, jel znaš sve to, mi objašnja, jako je dobar za kontent, mora shvatiš da mnogo stvari se tu fejkuje, a on je čovek koji stvarno reaguje tako, razumeš, i nema fejkovanja, nema glume, nego je stvarno totalni idiot i kada reaguje stvarno tako i tu nema, znači to ne možeš dobiti. Naravno, na kraju su ga svi marginalizovali, svi su ga odbacili, ne znam, da li negde sa nekim i dalje sarađuje, čak ga i Baka Prasi, čak je i on krenuo da objavljuje i to, pa je onda rekao Mariju Vreću, a zašto ti ne objaviš, ti si ga prvi doveo emisiju i tako dalje, jer svi tu negde rade zarad tog nekog kontenta koji kasnije doprinosi, da li tvoj popularnosti, dobijanju sponzora i ovog i ono. Kako ko koristi platformu, to sve zavisi. Ja samo ne volim to licemerje da ti kažeš da ti skupljaš preglede, a ti onda sutra to uradiš to isto, i isto. Svi mi opet radimo na tim nekim osnovama da bismo mogli da dobijemo taj novac, da bismo mogli da preživimo, da ne moramo da idemo, radimo obezbeđenje, da fizikališemo, da vodano. I sve to normalno. Sad hoću samo da ti se vratim na ovu priču vezano. Pa vidi, jeste, zarad sponzora, zarad svega, mnogo je bolje da radiš te neke stvari nego kao nekada što su Gagi Rođe sedeli na vratima, razumeš, ne znaš će neko da te izbuši, da ćeš nekoga da povrediš i tako dalje. Veruj mi, bolje je lakše. Ono što se desilo i ono što ja kažem velika je greška što je Janičić dobio tu šansu, dobio taj moment kao zreo čovek i taj moment je jako dobro mogao da iskoristi, ali ti njega vidiš da on i u posljednjoj nedelji UFC organizaciju, on je nama daleko odmakao. Znači mi smo trebali njega da izbacimo iz glave, porazio nas je, uzeo nam je sve argumente, ali on kao da nije odmakao od tog meča i kao da je negde nekako podsvesno se sve vreme vraćao, sve vreme ga spominjao i mene i Marka, verovatno zbog činjenice da mu je to najviše pregleda donosilo i gledanosti. Na kraju ti vidiš da on negde ispada iz tog fokusa, a na tom nivou ne smeš trenutak jedan ispasti iz fokusa. Sam meč kao meč je zapravo manifestacija svega onoga što se dešavalo i tih prethodnih dana i godinu i nešto dana, jer kažem ti, sve to nekako lepo išlo, lagano, sve se to dešavalo, onda ti dođe jedan krvožedni Francuz, razumeš, koji je tu upao ni kriv ni dužan, koristeći sada tvoj publicitet, jer je on upao tu zbog Janičića, razumeš, da bi Janičić dobio protivnika koji je adekvatan, da mu ne daju odmah neku sekiru, dobije nekog Francuza koji je adekvatni protivnik, ali dolazi ti sada jedan gladan Francuz koji nema gledanost, nema ništa, dolazi da ti uzme dušu, dolazi da ti uzme sve. Taj meč počinje i sad, ja kažem ljudi, nemojte pričati o tome Janičić se povredio, zato nije pobedio, zato. Prvo, momak Francuz je došao, spucao mu jedan kik, razumeš, oduzeo mu je nogu. Janičić je imao dovoljno iskustva i mogao je da prepozna taj moment i mogao je da krene malo da izbegava borbu, da njega zadrži na distanciji, da više radi rukama, međutim, on kao da u nekom besu baca, radi najveću moguću grešku, baca tu istu nogu, najjači middle kick, a ti znaš da middle kick najčešće završava po bloku.
pogađa po tom bloku, sad da li on tu sjebao stopalo ili nije, ja ne znam. Ne znam da je... Brate, taj udarac, taj koji si sad rekao, delovao kao da ono zamaskira, brate, ovaj prethodni udarac, da mu vrati, da mu pokaže kao nije mi ništa, razumeš? Da, ali shvataš li to vidi, u tom trenutku on uopšte ne osjeća ni stopalo ni ništa, ni da ga je slomio ne bi mogo dosta. Meni, brate, je delovalo da je on odmah skupio prste istog momenta. Video si ti, jer to ti je jedan nerv koji ti potpuno oduzme stopalo i ti vidiš njega odmah da on ne može da stane. I nije on i prvi ni posljednji kojima se to desilo. Nego ti moraš da umrtiš borbu, da sačekaš, razumeš, da ti se vrati nervacija, da ti se osjeća u tom stopalu vrat. Naravno, treba držati distancu, on ima dovoljno iskustva i može. Znaš, on je mnogo iskusniji borac od ovog Francuza, međutim šta on radi? Verovatno pod utiskom publike, svega onoga što je pričao, obećavao, ono... Svi pričaju, brate, ali izvini, svi pričaju u meču kao trebao je ovo, trebao je ono, brate, a nije samo ni to, nego sve to što si rekao okolo, Burazeru, tako je, ali milion stvari. Zato ja tebi kažem, što je više nivo, to je više detalja, to je više detalja o kojima moraš da vodiš računa. Treba. I vidi, znači, umesto da krene u taktičko povlačenje i sačeka moment, on je krenuo jako agresivno, na kraju Francuz to koristi, opali mu još jedan kik i on vidi da on više ne može stoji na nogama. I sad ja sam tu iskreno mislio da je on povukao borbu, da je isfolirao malo i da je povukao borbu dole, da mu se vrati osjećaj. U jednom momentu vidim Francuza koji ga završi za 10-15 sekundi ovako. Vidim ga da tapka, da se predaje. On je dobar u parteru, brate. Nije taj Francuz toliko bolji od njega, ali imam utisak bukvalno kao da je iz nekog revolta, besa, da li prema sebi samom, zbog činjenice da stvari nisu krenule tim tokom kojim bi trebalo da ide, ali ja ti zato kažem, zato treba imati što više teških ispita, brate, treba ti se dese svakakve stvari, da ti u tom momentu kada dođeš te stvari prepoznaš i kažeš, to je to, aj sad, nije sramota povući se i bežati 2-3-4 minuta. Šta misliš, da mu je prokuvalo bilo sve ono, da mu se skupilo u sekundi? Da, meni je tako delovalo, nemoguće da ga je Francuz, vidi, on ga je povukao dole, sad da bi dole... Što je sam sebe pustio, povredio. Da, tako mi je nekako delovalo i moment kad Francuz dolazi u side, uzima mu mount, uzima mu leđa i za ono 7, 8, 10 sekundi on već tapka. Znači, ja mislim da je bukvalno bio neki revolt, da je neki bes u njemu proradio zato što stvari nisu išle onako kako je on planirao, ali na tom nivou je to normalno da ti se desi. Na tom nivou mnogo toga neće da krene baš kao što si planirao, jer na tom nivou svi mogući detalji odlučuju. Tu ti nema popusta, nema ti tu Marka Bojkovića, neko koji će psihički da padne, nema, znači toga je tu jako malo. Dobro, ali imao je, brate, imao je triumfe pre toga jake, brate, ono, znaš. Pa vidi, znaš šta, svi njegovi mečevi su relativno lako završani. Znaš, on je izlazio iz svih tih mečeva kao pobednik relativno lako. Znači da su i borci bili laki. Pa ne radi se o tome da li je, pa evo to sad, kako ti kažeš, ispalo bi da je on bio lak protivnik za ovog Francuza. Ne radi se o tome, nego sticaj okolnosti je bio takav da se nešto odvilo da bude lako. Nije ni Marko Bojković bio lak protivnik, ali zbog načina na koji se sve odigralo, ispalo je da nije toliko težak protivnik kao što bi trebalo da bude. Nije ni Ilke bio toliko težak protivnik Fabijanu u prvom meču, ali zbog svih okolnosti je ispalo kao da jeste. Ali u drugom meču se ispostavilo nešto potpuno drugo. Znaš, fokus, ovo ono. Ti vidiš što ti je baš ta igra, Fabijan u prvom meču dobio, ok, iskoristio je neke momente, ali u drugom meču psihološki pad, uverenje da Ilke ne može ništa da uradi, ovo ono, bap naletio i mu izbije 12 zuba, razumeš, udarcem. Znaš, udarcem koji niko nije očekivao. I zato ti kažem, a što je nivo veći, to su i ulozi veći i to su ljudi ozbiljniji i mnogo više detalja odlučuje. O svim tim detaljima ti jednostavno mora vodiš računa. Ta kategorija je jeziva kategorija. Veruj mi, šteta što ovu šansu nije iskoristio jer je pitanje koga će mu sledećeg dati. To je bio moment Beograd, naša publika, on popularan, naše lobiranje i tako dalje i tako dalje. I dobija protivnika koji, ako ti meni veruješ, ja sam razmišljao, ja sam Janičiću tu davao ozbiljnu prednost. Posle vidim da su kladionice nekako izravnale, ali ja ti kažem, mislim da su kladionice više izravnale zbog činjenice da su videli da on baš nešto nije u fokusu, da je krenuo da se zeza, da je krenuo da se sprda, da je krenuo da se ponaša bukvalno kao Marko, podrazumeva se. E sad, onaj drugi moment koji je
njemu bio kamen spoticanja za razliku od nas. Marko se svađao sa publikom, sa te jedne strane i neki inat terao publici, on sa druge strane nije imao taj moment, on je imao zaista veliku podršku publike i to ti je kamen spoticanja. I to može da te natera na pogrešne odluke, jer tu istu publiku želiš da zadovoljiš u jednom trenutku, ma koliko ti kažeš, ma nebitno je, oni me danas vole, sutra me neće voleti. Nećeš da se povučeš, hoćeš njima da pokažeš nešto, hoćeš da dokažeš. Ovo im je terao inat, a ovaj je verovatno u nekom naletu svega uradio neke stvari koje sasvim sam siguran da on, pored toliko iskustva, ne bi uradio. I jednostavno sve to zajedno ga je koštalo toga. Pazi, sad mene pitaju što, pa on je mlad, brat, ima 29 godina, potpisan ugovor sa UFC-om. Mnogo ljudi možda neće doći do UFC-a. Znači on ima još 3 meča, mnogo toga može da ispravi. Jednostavno mora zaboravi i nekog Icka i Marka Bojkovića i neku Srbiju i razumeš me, znači mora zaboravi apsolutno sve, da ostavi po strani, da grize, da radi, da se fokusira. Ali vidiš, izvini, da su u svačijem slučaju publika, znači danas te dižu, sutra to ti je naša sudbina, jer vidi sad, evo ti situacija, razumeš, on je ovde izgubio, Marko Bojković osvoji pojas FNC-a, kada ti gledaš koja je to vrednost, pa da, osvojiti pojas FNC-a protiv borca Eskijev sa kojim Marko treba da radi je zaista mnogo ozbiljniji borac od ovog sa kojim je Janičić trebalo da radi, i po iskustvu i po svemu. Znači Marko ako pobedi njega, zaista je nešto dokazao, razumiješ? 24. oktobra. 24. oktobra. E sad opet ti kažem, ti si dokazao, opet je to jedan nivo. Kad uđeš u UFC, veruj mi, to je drugi nivo. To su potpuno drugačiji ljudi, drugačiji. Ti dođeš do prvih 10, pa ti je tu 3. nivo, pa dođeš do prvih 5, pa to ti je 4. nivo i tako dalje i tako dalje. Veruj mi, i u samom tom UFC-u postoje nivo. I zato kažem, jako je velika šteta što nije pobedio taj meč, a možda i nije šteta sa druge strane da bi ga isto kao i Marka resetovalo, dozvalo pameti i osvestilo da neke stvari nema potrebe da radi, da nema potrebe da se bavi nekim stvarima. Sad je moment, jer ja ti kažem, ti se nekako boriš za tu neku šansu na sve moguće načine. Kada ta šansa dođe, ti sve to što si radio mora ostaviš po strani da se fokusiraš i tu sad više nema ni popusta, nema talenta, nema nekog Marka Bojkovića kome će da padne fokus i ovo i ono, znači nema ničega. Ti sada samo kvalitetom i radom možda postigneš. Znači istrošio si sve kredite, sad je samo rad i fokus. To ti je to. Dobro, a brate, da iskomentarišemo i mečeve koji su se desili. Da ne bude samo rivalstvo Bojković-Janičić. Da mnogo ljudi me... Ali to je, brate... Jeste, da, to je definitivno posebna atmosfera, ali kažem, malo je... To prošle godine kad se dogodilo, to je toliko podelilo ljude, mržnja je mogla da se seče nožem koliko je bilo. Sad je ipak bila publika ujedinjena, navijala je za, što se kaže, Srbiju protiv ostatka sveta. Evo ovako, sve što ti kažem redom, pošto ih ja naravno sve znam i karijere svih njih pratim manje više od samog početka. Marina Spasić, koja je radila za klub Car Dušan Silni, mislim da je ona u sve to lobiranje i svu tu podršku koju su svi oni imali, mislim da nekako za nju nisu baš izabrali najbolju protivnicu. Mislim da je ona baš dobila onako jedan vruć kamen, dobila je jednu Brazilku koja je jako opasna i za koju mislim da može da napravi ozbiljnu karijeru u UFC-u. I mislim da su mogli da je nađu neku malo lakšu protivnicu za prvi meč. Recimo imaš sa druge strane Nikoliju Milošević koja je radila za Crvenu zvezdu, koja je dobila protivnicu koja je imala nekoliko poraza u nizu. Nikolija je relativno lako savladala, čak dobila i bonus i ova je praktično ispisana iz UFC-a. Nikolija je daleko iskusnija u MMA sportu od nje i kada bi mene pitao, pošto smo se očigledno dosta pitali u tome i dosta dobro lobirali, mislim da je tu Marina Spasić od svih boraca koji su bili na kardu dobila zapravo najveći izazov za svoj prvi meč. Sa druge strane smatram da će to negde UFC verovatno znati da ceni, da prepozna i da će dati neku novu šansu. Ona je dobro otvorila meč, dobro je počela, ali tu ti je ono što ti ja kažem, taj nivo na kome se apsolutno ništa ne prašta, ta
Brazilka koja je uspela da je uvuče u svoj game, spusti dole i relativno brzo završi. Verovatno da je i iznenadi time koliko je kvalitetna, odnosno kvalitetnija u tom gejmu od nje. Svakako nema razloga za očaj, ona je devojka. Devojke imaju mnogo više prođe od muškaraca i mnogo lakše dolaze i do mečeva i do popularnosti i kod njih to daleko jednostavnije ide, ali opet kažem ti, nadam se da će to neko znati da ceni i da će malo da dobije neki popust u nekom od narednih mečeva. Sa druge strane, kažem ti, Nikolija Milošić koja je već prekaljena borkinja, dobila je protivnicu koja njoj čak nije ni dorasla, mislim da su njeni dometi mnogo veći od ove protivnice koju imala, ali ok, za dobrodošlicu i za prvi put za tu veliku scenu, mislim baš dobro odigrano sve. Njen trener, coach Subotić, koga ja inače i pratim i jako gotivim, odradio jednu jako dobru analizu, taktičku postavku, relativno brzo završen meč, oni su čak dobili taj bonus od $100.000, zaista fantastično. Onda imamo Jovana Leku koga ja jako gotivim. Samo da kažem, svaka čast devojkama za hrabrost, borbenost. Nema tu šta. Mislim, one su ti često i hrabrije i borbenije od muškaraca. Znaš, te neke mečeve kada gledaš, mislim da mnogo bolje podnose bol i da zaista kada gledaš njih u tom, po znacima navoda, muškom sportu, ako se tako može reći, veruj mi da one imaju mnogo više razloga da se dokažu da vrede. Manje su pod uticajem influencera. Sad to pitaj Boga. Pa nisu još nešto nisu, što se toga tiče, nisu ubačene u tu priču, malo ih ima, ali veruj mi, polako. Znači, grižu jako, da. Jako baka prase prepozna neke talente relativno brzo. Znači, ko ide pod mač. U bakine ruke. Da. A on ima, brate, nepogrešiv osjećaj za tako nešto. Bakin kolač. Se sećaš Bakin kolač. Nemoj samo da nemoj da tumači na neke načine na koje ne treba da tumače u kontekstu svega ovoga što ima dve strane i dve ivice, tako da. Jovan Leka koji je jedan mladi teškaš za koga ja mislim da ima zaista velike domete, jako se malo priča o njemu i on je jedan jako skroman momak, miran momak, čovjek koji je već ostvario jednu pobedu u tom kontenderu, međutim zbog toga što je meč bio, nije dovoljno da samo bude pobeda, potrebno je da bude i atraktivna pobeda, taj meč nije bio atraktivan, njemu je Dana White rekao, ok, tvoje vreme će doći, nastavi radi, ti si mlad, ima vremena za tebe kao teškaša, jer teškaši čak i stasavaju malo kasnije. On je sada dočekao svoju šansu, bila je neka zamena, uleteo je taj neki protivnik koji, kako se pokazalo, definitivno nije dorastao tom nivou, dosta je niža kategorija od njega, ali on je to rutinski, veoma zrelo sačekao, završio praktično jednim udarcem, izašao iz tog meča kao pobednik i pravo da ti kažem, savršen početak jedne UFC karijere. U kom pravcu će se ta karijera odvijati, to veruj mi niko od nas ne može da zna, ali ako me pitaš prema svemu onome što vidim, mislim da... Znači si, ako me pitaš, pitam, ali brate, brutalno je odradio, brate, borbu. Jeste, apsolutno, nego je tu bio short notice, taj protivnik je doveden kao zamenski protivnik, dosta je lakši od njega i sve. Sve jeste, ali je bilo do jaja. Jeste, kažem ti, savršen početak karijere i njega tek čekaju izazovi, ali veruj mi, on je mlad i ima vremena i da pogreši i da ispravi i ono što mu ja savjetujem jeste samo da se drži svog trenera Damira Mihajlovića, da se drži svog tima do kraja i sve ono što eventualno treba da menja u svom gejmu treba da posluša svog trenera, da li sparing partnere, da li neki kamp, sve, ali prosto da se drži svog tima do samog kraja, jer očigledno da je sve tu dobro posloženo i da se tu jako dobro radi kada su oni njega uspeli da dovedu do UFC-a tako mladog, da ima tako dobar skor i da nastupi na najvećoj sceni sa 25 godina. Možemo samo da prekinemo komentarisanje na sekund. Znači, kako su, brate, ovi borci došli do UFC-a, a mnogi ovi nisu, brate. Šta je tu, brate, sada ključno? Znači, pričamo o nivou, o zrelosti, o ovome, onome skillu, svemu. Kako ovi, brate,
uopšte uđu u priču, a dosta boraca, brate, ne dostigne dotle, jel to do godina, do čega, brate, mislim starosti? To je apsolutno sticaj svih mogućih okolnosti, a kada te sve to posluži kako treba, onda tu neko dobro menadžerisanje, lobiranje sa ovih i onih strana doprinesu tome da se ti jednostavno nađeš na toj sceni. Opet ista priča koji reperi. Pa evo ti sticaj okolnosti Miljana Zdravkovića, koga sam ja mislio da ću videti na toj sceni, a nisam ga video. Što ne bio? Ja ne znam. Ne znam, niti imamo informaciju, očekivao sam da ću ga vidjeti. Miljane, javi se, brate. Da rešimo. Javi se, brate, i reci nam istinu. Ne znam zašto se nije našao, ima skor 10 ili 11-0, radio je jako dobro i u KSV organizaciji, šampion je FNC-a u toj kategoriji 61, ne znam šta se tu desilo i zbog čega se on nije našao na toj sceni. Ali u toj kategoriji se našao Borko Nikolić, koji je jedan od mojih omiljenijih boraca svih ovih godina. Ja sam u jedno vreme bio i trener, smejali smo se, zvali smo ga Borko Motorko. On promoviše onaj med, onaj ludi pčelar. Veruj mi, ja uopšte me ne zanima ni ko je njegov protivnik, samo želim da vidim šta će on uraditi. On je vrlo specifičan, ovako kao ličnost, znači čovjek koji nema takta i ne posustaje, on jednostavno ima instinkt da preživi sve i da nekako nađe način da pobedi svog protivnika. Opet kažem ti, koliki su njegovi dometi u toj organizaciji, ja ne znam, jer kažem ti, kad dođeš do tog nekog nivoa, tu mora da se sve to posluži i ne možeš da ideš jednostavno tako kao kamikaza i da tako kao kamikaza postaneš šampion sveta, ali u svakom slučaju, ako mene pitaš, što je bila najbolja borba te večeri i mislim da je on negde u svemu onome što je bilo i najviše pokazao i najinteresantniji mi je on i to je recimo meč koji bih mogao da pogledam nekoliko puta zbog svog tog ludila koje on izne, pa padne u knockdown, pa se digne, pa baci ovog knockdown, pa hoće ga završi, pa neće, znači on napravi potpunu ludnicu i sasvim sigurno radi sve ono što je potrebno jednoj organizaciji, a ne mora da radi ni taj trash talk i to može sve sa onako nekim manirima koji su daleko pristojniji od nekih. To je zanimljivo isto, brate. Znači, borci koji tako odrade najavu fajta bez ičega, znači ono... Jeste. I on ti uvijek deluje tako opušteno, razumeš, čak ti deluje da možda i nije u fokusu, da ne znam ni ja šta, ali prosto takav je kao ličnost i očigledno da uvijek nađe put do pobede i on ti je šampion Brave organizacije, tako da opet to je jedna ozbiljna referenca i kvalifikacija da može da se nađe i da kaže da je stasao za tu scenu, jako dobar skor, jako dobre protivnike pobedio, svi mečevi su bili jako interesantni, puni prevrata, obrata i tako dalje, tako da je sasvim sigurno i on prepoznat kao neko koji je interesantan toj organizaciji, jedva čekam da vidim neki sledeći njegov meč. Onda smo naravno imali taj Janičićev meč koji smo već komentarisali, završio način koji je završio. Imali smo Vlastu Čepu, koga ja jako gotivim, ali ljudi moraju shvate da šta ljudi komentarišu kako se tako zaleteo, kako, ali to je, brate, Vlasto Čepo. Znači, on je jedan čovjek koji je jako hrabar, čovjek koji ne zna napravi korak nazad, čovjek koji ide s ukuca ili će te ubiti ili ćeš ti ubiti njega i nema tu priču. Znači, prosto je tako i kraj priče. Tako je u životu, tako je u kavezu i čovjek bez kalkulacija. Ne može se tu apsolutno ništa menjati, niti treba da se menja. Na najvišu scenu je stigao baš takav kakav jeste i tu nema šta posebno ni da se doda, ni da se oduzme i svaki takav njegov meč će sasvim sigurno biti interesantan bilo kojoj organizaciji, šta god bude pokazao u UFC-u. Ako me pitaš da li je kvalitet da postane svetski šampion, svakako nije, ali ako je neko ko treba se nađe na toj sceni ko može da doprinese i da napravi ludnicu, sasvim sigurno jeste i kao takvoga treba prihvatiti. Onda imamo tu Duška Todorovića koji je već duže vreme u UFC-u, ali kako da ti kažem, neko moje duboko uverenje da prosto ne može da probije na toj sceni. On ima, čak sam se dopisivao i sa jednim od njegovih trenera koji mi je zamerio što sam izneo podatak da
je imao 3 pobede, 7 poraza, a zapravo je imao 4 pobede, 7 poraza. I rekao sam suštinski ne menja ništa, nego prosto mislim da on na toj platformi prosto ne može da probije. Ljudi, morate shvatite, on je smatrao da ja na ovaj ili onaj način njega nekako tim izjavama degradiram, ali apsolutno ne. Ja kažem, ljudi, vi mu ne pomažete ako mu kažete da to je okej, imaš 4 pobede i 7 poraza, gubio si prekidima, gubio si od ljudi koji su tu negde u tvojoj ravni, realno protivnici koje je trebalo da pobediš. On se nalazi na toj platformi i dalje, verovatno da će ima novi potpisan ugovor, međutim to kod UFC ne znači apsolutno ništa, ne mogu to posle... Icko, brate, koliko tvoja reč, brate, u medijima ima jačinu i utiče, brate, na... Pa očigledno, šta god da sam... Ulaziš u mozak. Da, šta god da sam izjavio negde dopire do svih. Ali opet kažem, ljudi moraju da shvate da uopšte ne govorim to sa aspekta bilo kakve vrste destrukcije i degradacije, nego onako najiskrenije. I da sad ti ako kao ličnost nisi spreman da prihvatiš nekoga ko ti sasvim realno iskreno to kaže i ako vidiš da je to zapravo drugačije i da je dobro da ti 7 puta budeš poražen, a 4 puta pobediš, veruj mi, kao što su meni nekada davno rekli, istorija pamti samo pobednike i ona priča, bitno je učestvovati, ta priča prolazi među drugarima, to ti tako roditelji, mama, tata, devojka kažu, ali trener u borilačkom sportu prosto morate suočiti sa najsurovijim istinama, a to je prosto istina. On je jedan divan dečko o kome ja mislim privatno i u svakom mogućem smislu sve najbolje, ali što se samog toga tiče, on čak i atraktivan meč da i on ili nokautira ili bude, ali prosto to je scena koja je ozbiljna. Ja kažem, ne treba tu uopšte ni očajavati, treba nazvati stvari pravim imenom. Ja sam recimo razmišljao, zamisli sad meč, Duško Todorović izađe iz UFC-a i organizuješ meč između lupam Đanija Barbira i Duška Todorovića u FNC-u. Ili se tu nađe Joker protiv Duška Todorovića koji imao neku priču koje već ima i tako dalje i tako dalje. Znači može tu mnogo interesantnih stvari da se radi, u suštini ne može svako biti ni šampion sveta, iako malo ljudi to i postane, ali on jeste jedan borac, jedan ratnik, jedan skroman momak, samo što kažem ti prosto ne može nikako da probije na tom nivou. Zbog čega... Probiće, brate, evo vidiš, probiće. Evo ja vidi, ja apsolutno ti kažem, ja želim da me svako od onih ljudi koje sam na ovaj ili onaj način kritikovao, ali samo konstruktivno, da me demantuje i da bude 10 puta bolji i da postane svetski šampion, ali previše sam dugo u ovom sportu i previše sam video, pa, znaš, kada iznosim te neke stvari, jako malo mogu da pogrešim. Često bih i želeo da pogrešim, ali... Šta misliš o Nemanji Miloševiću? Pa ja sam Nemanji čak bio trener i mi smo bili u jako dobrim odnosima. Suštinski taj neki rivalitet koji se dogodio između Marka Bojkovića i Janičića nas je dosta udaljio. Ne zato što sam ja to tako želeo, jednostavno neke stvari su se spontano dogodile. Nemam nikakvo loše mišljenje o njemu kao čoveku, kao treneru, mislim da je odličan trener. To su ti rivaliteti koji se dešavaju i te stvari koje se dešavaju iza scene, tako negde nekako spontano, na kraju prerastu u nešto u što verovatno ne bi trebalo da prerastu i onda tako udalje ljude koji su čak i bili dobri, jer to ti je ono kao na fudbalu, igraš se pa se posvađaš sa najboljim drugarom, pobiješ se sa njim, okej, posle se vi pomerite, kažeš aj, nema potrebe i to, ali nema tu priče, napravio je dobru priču, napravio je očigledno klub koji ima najbolje rezultate. Ono što ja kažem i ono što ja ne vidim kao neki svoj put, on je dosta boraca negde nekako usisao, znači boraca koje nije stvorio. Ja se više interesujem za to da ljude stvaramo od amaterske karijere kroz neku školu i da onda zajedno dođemo do tog nekog rezultata. Mnogo boraca koje je došlo kod njega zapravo nisu borci koji su sastavali u njegovoj sali. Sada svi ti borci koji su praktično bili deo kluba Car Dušan Silni, koji su nastupili na ovoj najvećoj sceni, zapravo nisu njegov produkt. Marina Spasić koja je trenirala kickboks,
pa je onda trenirao Slobodan Maksimović Limp, ona je neko vreme kod njega, ne znam, nija Vlasto Čepo takođe, Miloš Janičić koji kamp čak nije ni odradio kod njega, nešto je malo došao, mu je stajao u uglu, Aleksandar Rakić koji je sad relativno skoro došao, Duško Todorović koga je praktično podigao i stvorio, Jovan Milićević i tako dalje. Znaš, negde je nekada, razmišljam da li se ti ljudi sete tih nekih svojih korena, da li negde je nekada makar u sebi zahvale tim ljudima koji su bili sa njima na početcima, to sam često pričao i sa Gagijem i sa Rođom, znaš kako negde nekako ljudi, znaš nešto ti zamere, odu dalje i kao da nikada više nisi ni postao, a zapravo nisu svesni toga koliko si i to malo što si učinio za njih, veruj mi, to nije malo, to je zaista mnogo jer si se mnogima našao u tom trenutku kad si bio najpotrebniji. Da li onda biznis preuzeo mnogo maha? Pa sasvim sigurno, znaš, ti kad dobiješ taj neki marketinški moment i narativ da iz jednog kluba koji je sada Car Dušan Sil imaš 6 UFC boraca, naš, svi ostali razmišljaju, aha, pa to je taj put, trebalo bi da odem možda tamo. Ali viš koliko je vremena prošlo. Pa da, ali kažem ti, nije to put za svakoga, razumeš me, ne znači da to što si ti otišao kod Nemanje Miloševića ili kod Greg Jacksona, koji je jedan od najboljih trenera svih vremena, ne znači da ćeš i ti biti svetski šampion. Ja to ljudima pokušavam da objasnim, ti prosto moraš shvatiti da najviše stvari zavisi od tebe samog. Nemanje je mogao da složi savršenu taktiku i za tog Janičića, i za Duška Todorovića, i za Marinu Spasić, i za ovog, i za onog. A onda da ti izađeš tamo i jednostavno sve to padne, ti to ne izneseš. Naši borac je tamo sam i dešava se svašta nešto o čemu niste razmišljali, niste planirali. Ja kažem ti što je nivo viši, to su i ulozi veći. Brate, daj mi malo prokomentariši meč Aleksandra Rakića. Pa Rakić je posle, ako se ne varam, 5 godina bez pobede i tog jednog izuzetno teškog perioda koji je imao, brate, iza sebe, da, ozbiljan teret je nosio na svojim plećima. Kako praktično je bio, došao je do toga da bude na krovu sveta. Radio protiv Ankalajeva koji je odmah nakon toga čak i postao svetski šampion, radili su bar. On je tada napustio svoj tim i došao je ovde u Srbiju i ja sam rekao da je moje uverenje da je to bila velika greška jer on je čovjek koji je sa najviše scene došao ovde u Srbiju među ljude koji prosto nisu napravili ni jednog borca tog kalibra i sama činjenica da ti nisi nastupao na toj sceni, ne znaš šta to tamo treba da se uradi, prosto trebalo je da ide negde u Ameriku, na zapad, on je sada to i uradio, praktično 2 meseca je bio u American Top timu kao jednom od najboljih timova na svetu, trebaju ti sparing partneri, ne možete biti trener da razumeš, organizuje takav trening ako nemaš 5 vrhunskih sparing partnera, što je više dobrih sparing partnera, što više toga menjaš, naročito na tom nivou gde ti više njega ne možeš ništa ni da naučiš, razumeš, trebaju ti sparing partneri, treba ti ta reaktivnost, treba ti osjećaj, treba ti druga energija, treba ti druga tehnika, svako od njih radi nešto drugo. Zamisli sad, brate, ja da odem u Ameriku i da tamo, brate, zablem sa reperima odande, brate. Pa te, znaš kako bi se iskalila potpuno drugačija energije. Potpuno drugačija energija i to je prosto potrebno. On je sad uradio taj meč protiv, kako ti kažem, ovog protivnika koji po mom uverenju nije uopšte Rakićev nivo, već je onako na zalasku karijere, ali je jedan prekaljeni veteran te teške kategorije i mislim da je dobar izbor protivnika za ovaj moment, taman da Rakić može da se malo opusti, znaš, da pokaže, jer veruj mi, to su ozbiljne kočnice, tvoja publika, da li ćeš pobediti ili izgubiti kad 5 godina nemaš. Misliš da je taj gas bio kao? Pa, znaš kako tu, znaš što je tu sad interesantno, oni pitaju Dana Whitea šta on misli o tome kao predsjednik, on kaže pa dobro, pobedio je, ali nije baš nešto atraktivno radio, ne znam kako će se pokazati u teškoj kategoriji, šta ja znam. To je rekao, a? Da, kažem ti, tu nije... Morat ću ga zovem sutra, koje su to fore? Evo, zovi ga preko bake prsta, on je konekcija. Može baka ga zove, ali kada ja budem okrenuo, brate. Ali kažem ti, znaš, to mora budeš i dobar i da pobediš i da budeš atraktivan i sve zajedno.
on je radio jedan taktički meč, generalno je on dosta taktičar i ok, do samog vrha je došao na taj način na koji je došao, onda je imao dosta tih pehova, povreda, padova, sada se uzdigao. Ako bude uspeo da ostvari još 2 pobede u toj teškoj kategoriji, mislim da će to zapravo da mu vrati samopouzdanje i da onda sasvim sigurno UFC može od njega da dobije ono što i mi negde kao njegova publika očekujemo. Čak mi je dosta ljudi zamerilo jer sam kritikovao njegov nastup, taj prvi nastup kada je došao u klub Car Dušan Silni, jer je tada odradio bukvalno najgori meč u svojoj karijeri. Nokautirao ga je taj jedan Dagestanac bukvalno direktom tim džebom na koji je on naleteo i to je prvi put bio da je zapravo tako teško nokautiran i da je izgubio meč u prvoj rundi posle 2 minuta. I nakon toga je prešao u tešku kategoriju, oni su očigledno drugačije posložili stvari, verovatno znaju zbog čega su to uradili. Meni je on okej ovde izgledao, ali opet kažem ti, Tibura nije protivnik za koga mislim da može na bilo koji način da ugrozi Aleksandra Rakića, ali u takvom trenutku zaista ti je potreban takav meč jednostavno da razumeš, da možda probiješ, da možeš, razumeš, jednostavno se opustiš, kažeš ajmo sad dalje, dobro je, mogu da pobedim, mogu, okej, ajmo sad malo bolje i kažem ti uz 2 dobre pobede, zašto je teška kategorija, nema mnogo boraca potpisani, znaš, ti u nekoliko dobrih pobeda već možeš da dođeš u prvih 5. Sad kako bi se on snašao u prvih 5? Brate, ti pritisci, ti utisci, uticaj, brate, mislim, borba, na kraju dana ta borba, brate... Pa ti si bio sa nama u slačionici, osetio si tu energiju, bio si sa nama, imao si prilike to da doživiš i vidiš. Brate, on zvuči gore nego Bakin Kolač, brate, samo ti kažem. Da. Ali to je, vidio si, pa kao, znaš, kakvi smo, koja je to tenzija, kako se to doživljamo. Tenzija, nego ću kažem, kao na kraju dana, brate, sam taj meč je, brate, ispada kao da, brate, nije ni bitan u odnosu na sve ovo u životu što se dešava do tog meča. U stvari je, brate, ovo sve meč. Da. A meč je, brate, samo eto kažem ti, meč ti je, tako je, manifestacija samo svega onoga što se dešavalo pred toga. Zato ti kažem, mi kao treneri provedemo 3-4 sata sa borcima. Ne mogu ja da idem da lovim njega šta jede, s kim se druži, da li ovo, da li ono. Kad vidiš, brate, sve to pre toga, da li već negde pre meča u sebi znaš rezultat, brate, iako i ljudi oko tebe i tvoj borac se nadaju pobedi, a ti, brate, nekad pomisliš u sebi, brate, gubiš večeras. Ja da ti kažem, često mi to umemo da prepoznamo. Međutim, onda to što ti kažeš, uvijek se nadaš nekom faktoru sreće, jer svašta tu nešto može se dogodi. Može se dogodi i neki udarac koji promeni tok meča, može mnogo toga da se dogodi, razumeš, da taj meč ode u onom smeru u kome se ti nisi nadao, mislim u pozitivnom smislu, čak i kada se neke stvari nisu posložile. To se nikad se ne govori, borcu. Ne, nikada, i to je ono što ljudi nemaju svest o tome, znaš, kada neki Bojković, kada neki Janičić, kada neki Fabijan, tamo imaju neki trash talk, kada se lupaju u grudi, mi smo najjači na svetu, mi smo ono. Ljudi moraju da shvate, znači i njima je teško, organizacija i sama scena od njih to zahteva. Pa ne misliš valjda da će neko od njih da kaže usro sam se, brate, razmišljam o tome da se ne povredim, samo da me ne pobedi u prvoj minuti meča, samo da me ne nokautira, samo da se ne obrukam, sve to prolazi kroz glavu. Naravno ti ne možeš to da kažeš i uvijek ti ide to kao ja sam najjači na svetu i onda posle naš publika te dočeka onako na nož kao šta je sa Šmekeru, šta si to pričao pre meča, pa ne, nego ću da pričam da sam se ukenjao, pa naravno sam se ukenjao, naravno razmišljam o svemu, druže, dođi, sedi na to mesto, sedi na mesto trenera, sedi na mesto borca, sedi na mesto nekoga iz tima, vidjet ćeš, živi nismo, ono kao Marko Dimitrijević na meri puls u stanju mirovanja, 145, kaže on, ti mora iš kod lekara, nisi dobra, ma kajem, pusti mene, sutra mi izmeri puls, nemoj, ovo nije realno stanje, onda on dolazimo do ringa, onaj mirni čovjek koga znaš,
onda njemu puls 145 u stanju mirovanja, kažeš logirać, razumeš me, znači ljudi ne shvataju koliko mi zapravo stresa i tenzije imamo, zašto nam je stalo, sa jedne strane naravno da se ne obrukamo, da pokažemo sve ono što smo radili kao tima, ti sam znaš da tu ima toliko detalja i okolnosti koje apsolutno ne zavisi od tebe. Sa druge strane imaš protivnika koji će sve od sebe dati da ti to pokvari i ti ne znaš da li će mu to poći za ruku. Brate, ko je najstariji borac na sceni koji je dalje prisutan, a misliš da može još mnogo od toga da da? Pa vidi, ja mislim da Ilke može još toga da da. Jako interesantnog. Ako govorimo... Ilke je najstariji, jebote. Ne, nije on najstariji, nego me pitaš ko bi mogao još da da. Ako Pa bi Ilke, govorio, brate, mislim da je... definitivno može, Mislim, brate. ko? Ilke, brate, Da, mislim da je Fabijan po godinama sada najstariji tu u regionu, ako se ne varam 41 godinu, čini mi se, ili 42 da ima, da mi ne zameri. Mislim da je po godinama on najstariji i evo sada ćemo vidjeti protiv Verslana treba da radi meč, ako bude još jedan poraz doživio, vidjet ćemo šta će, kako će da bude, ali će on biti interesantan šta god i kako god da bude, razumeš, prosto unosi to energiju. Ilke i Fabijan, brate, tu nema kraja, na primjer oni, pa njih dvojica da se bore narednih, 20 godina, brate, ljudi bi dolazili. Znam, ali ne ide ti to baš tako, ima tu, znaš, i tih nekih drugih strana. Ne, hoću kažem, publika šta bi, brate, gledala. Pa sasvim sigurno, ali ti razumeš, gledali bi Bojković i Janičić narednih 40 mečeva, ali zamisli da se tako gleda i gradi karijera. Sad Janičić treba, što kaže, neću da idem u UFC, radim meč protiv Marka Bogdanovića. Mislim, ti ne znaš... Zamisli da svaki borac ima samo jednog borca do kraja karijere. To ti je to, da. Pa možda je projekat koji još niko nije probao, možda ima smisla. Možda ima smisla probati tako nešto, kao pa u 80 godina, znaš kako je zdravlje posluži, rokaju si 80 godina kod bake praseta. Zamisli trash talk sa 80 godina. To ti kažem, ona bude neki trash težak. Brate, još mečeva ima, da prokomentarišemo Uroša Medića, on je ono kao doktora. Neki dijamant donešen pa on u Srbiju. Da, on ti je čovek koji 10 godina živi trener u Americi, zaista u ozbiljnom timu. Rezultati govore, koliko znam, sada je u prvi 10 izazivača te welter kategorije, što znači da je u ovom trenutku najbolje plasiran naš borac posmatrano na toj svetskoj ravni, odnosno u UFC-u. Šta će za njega biti sljedeći izazov, ne znam. Ovog protivnika je upucao taman tako da nije mogao apsolutno ništa da pokaže, ali svakako da su njegovi dometi daleko iznad ovog protivnika kakav jeste. Međutim, ovaj protivnik, mislio sam iskreno da će pružiti neki malo veći otpor, jer i on je pobeđivao dobra imena i onako je tvrd, nezgodan, ali je Medić to doktorski odradio i na najbolji mogući način otišao kući nepovređen, zapravo se vratio kući, jer koliko znam imao je nekih problema, nije mogao čak ni da se vrati u Srbiju, konačno se vratio. Ja to nisam ni skapirao, brate, probao sam da skapiram što nije mogao da dođe. Pa ja pretpostavljam da je tamo u tom njihovom sistemu dobijanje papira, sređivanje tih viza, otkud znam, i onda verovatno postoje neke birokratske prepreke, pa on je mogao da se vrati ovde, jer verovatno ne bi mogao ponovo da ode tamo i onda je praktično 10 godina bio tamo, ali sa neke druge strane ipak mu je to i doprinelo svemu onome što danas jeste. Trenirao je sa ozbiljnim borcima u najjačem sistemu u Americi i to je to, mislim, rezultati tog rada se vide i on je sada 10. Šta će biti sljedeći izazov za njega? Sa ta kategorija je jako, jako opasna. Svakoga dana razmišljamo o tome ko bi mogao da bude sljedeći njegov protivnik. On je čak izneo neka svoje viđenja i neke svoje želje ko bi to mogao da bude i ko bi mu stilski najviše odgovarao. Suštinski mislim da njemu najmanje stilski odgovaraju ljudi koji su ozbiljni rvači, ali sa neke druge strane daleko od toga da on to ne radi i da na to ne može da odgovori. Izazov ono. Pa da. Ali vidjet ćemo, znaš, mislim, on također ima još pred sobom, mnogo toga još može
da ostavi, pokaže, da li može do tog pojasa, ja sad zaista ne znam. Relativno lako i brzo je završavao sve mečeve, tako da ja to, znaš, kada se takve stvari dešavaju, kada relativno brzo završavate svoje mečeve, onda ne znaš kakav je kada radi 5 rundi, nikada ih nije radio, a to sasvim sigurno može da ti se pre ili kasnije dogodi, da li ti možeš da rasporediš svoju energiju za 5 rundi, s obzirom na to da je dobar stand-up borac, moja pretpostavka je da, ali dok ti to ne vidiš i dok, znaš, to neko ne oseti, ne može da izvodi nikakve zaključke, niti bilo šta da analizira, ali s obzirom na to da radi sa tim timom i da to se tako dobro ide, nemam razloga da sumnjam da će makar ući u prvih 5, a veruj mi, to je zaista veliki uspeh. Da te pitam još, brate, pored te devojke Nine Drame, sa naših prostora, koja je voditeljka i novinarka u borilačkim, u svetu boraca najbolja? Pa, jako dobra ti je Klara iz FNC-a i dobro razume scenu i povezala se sa ljudima, kapira, zna da se našali. Ona je, da kažem, ajde, kopija Nina Drame koja je naš, ajde, planetarno poznata i koja je zapravo kao pilot projekat pokazala se kao nešto fantastično u smislu promocije i prikazivanja i života boraca i svega onoga što se dešava iza scene i zapravo bacila neko potpuno drugačije svetlo na sve ono tenzično što se dešava, tako da mislim da je ona definitivno najbolja što se toga tiče i najinteresantnija. Ušla je u mozak svima, od boraca, trenera, učesnika svih. Pa da, jeste, dobro radi, karizmatična je i ima to nešto što je potrebno. Mlada je, zajebant je, zna prihvati šalu, zna da se našali. Da vidi malo Icku Žar, Jean-Michel Žar, brate, znaš, kao kad se spomene žensko. To, da. Brate, hvala ti što si došao, tvoje izjave i govori i više nego... Besede, Ickove besede. Uticajni, pričat će se mnogo ih komentarisati, da se zahvalimo našim prijateljima i glavnom braćom emisije Admiral Bet, tu su Nasty, brate, bez njih stvarno ovo celo leto riknuo bi. I imamo poklon ovde od naših burazera, vidi, ovo, ja ne znam, reci mi, ko ti je, brate, od repera domaćih, slušaš nekad rep? Pa ne slušam, ja iskreno ti kažem, jedino tebe znam kao pravog repera. Slušaš Batakan? Ajsni Grutin i oni su mi tu iz Koteža, da. Ti si Kotež. Da. Evo ti, brate, Batakan znaš, ali ove slušalice su baš za hip-hop. Baš za hip-hop, da. Da, ono piše na kutiji hip-hop slušalice. Mogu slušam Džeja sa njima. Pa Džej je, brat, reper. To je hip-hop, nema priče. Sinan i Džej su... I on je isto iz Koteža, mislim da... Čist rep, NWA, brat. Evo ti malo da imaš da čitaš, brate. Ali vi bombardujete sa poklonima. Pa matori, vidi, mi smo ti, brate... Jaka priča. Mi smo jaka priča, Galaxy kod. Ovo ti treba, brate, sigurno. Zamisli, staviš sada ovaj sat i slušalice i džogiraš po Kotežu, brate. Da. Matori, evo, ako budeš počeo da repuješ opet i snimao spot, imaš Bluetooth zvučnik, brate. Pa još mi samo to treba da počnem da repujem, da. Bluetooth zvučnik, brate, može, simetrija kad te zove dok si pored ringa, prebaciš ga na Bluetooth, brate. Da. Da. Bato, što je, pa mi stvarno imamo... Ovdje ima još 2 kese. Matori, vidio. Kao za ceo gepek. Galaxy Kod, brate, ima mnogo jaku priču za tebe. Ljudi, hvala što ste pratili Juice Podcast u sred letnje sezone, vreli dani. Komarci. Bazen u Vili Jasmine, uvek topao i svež, prijatan. Termini, naravno na sajtu pogledajte šta ima, znači booking iz Vile Jasmine, pozdrav od Juice-a i Icka i Juice Podcasta, pozdrav.
Svi imaju podcast, ali nijedan nije sa Đusom. Ćolos podcast. Da, brate, sa Đusom.